Ty fraki cię, bo mu parla. Dzieci dla wyse zimleje, to je wecz, to nie tenie. Hajty zwiński mesek ljubi, u może ludać se i zubi. Trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako se bel da! Nema da prska, nema da prska! Alright! Svi fanovi grupe JB. Yeah. Ovog jutra dobili su porciju dobrog jazz rock fusiona. On je ludak, vozi, gleda kako treba. Bloj, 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 bloj. Jabe. On je ludak, sviša, hrabar, ludo vozi. Bloj, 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 bloj. Slušali smo grupu JB, pesma Mešana na žaru. Znaš kako je druga pesma? Bloj, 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 bloj za tu pesmu. Bloj, bloj, bloj. Sve što se može da sadrži jedna pesma stavljeno je ovu. Dakle, e, grupa JB. U 4.02, koliko traje pesma. Jedino zdanje iz 82. Tačno u skladu s vremenom, 82. se samo ovako muzika I, prašila. I, ne, ovde, pazi, ovde kreće kao New Wave, pa onda nastavlja u Symphorock.
pa onda kreće u mešano žaru. Da li voliš ovaj sintagmu jazz rock? Ja ću jazz rock samo. Znam. Uzmem RBHO komplet, zatvorim se u Artonsko sklonište i čekam. Jazz rock, da, da, da. Jazz rock. Jedino gore od jazz. Jedino gore je jazz balet. Jedino gore, ne, nije. Sjećaš kad su sve devojčice išli na jazz balet? I sad idu, verovatno. Da li ima nešto bolje od jazz balet? Jazz balet, to ti je ono... Javite se da li ste trenirali jazz balet. Pa kako? I koje posljedice ostavio na vas? Pa ne, verujem da je ostavio posljedice kao što je ostavljao balet, ali eto, naš ono... Jazz balerine su bile... Jazz balet je bio, ako se ne vrame, jazz balet je bio balet bez opreme. Jazz balet je bilo ples. Kad sam ja jazz balet je bio ples. Kad sam ja bio klinac, jazz ritmička balet je, bio, jazz balet je bila teretana. Danas kada pitaš mlade, idem na trening, ja debeli dalje mislim da ću čuvati da treniraju rukomet, ne znam, ono, da. Mačevanje, gimnastiku pa na parteri isprave. I uvijek je, kaže, ej, bila na treningu. I uvijek, ej, šta treniraš? Uvijek odgovor na teretana. Ali onda sam ovaj, kako se zove, kad smo bili klinici, to je bila teretana. Kad kažeš idem na jazz balet. I sve devojčice su išle na jazz balet. Ba da, išlo je dosta, nisu išle sve. Šta to tamo radilo, jebote? Ples, ali sve se ritmička gimnastika. A to kao, nije ritmička gimnastika, mislim, kao aerobik, ja mislim. Pa ko je? Su sve radili isto. Ili oni pustili jazz balet, svako radi svoje. Ne, imale su... Spremali su se koreografije. Koreografije. Radili su se lokice. A lokice su... Pa šta, a mislim, jazz ne mislim balet? Lokice, dve, a, ne, da su ne, ne, se... Ne. Misliš, ako bi bila zadnjička koreografija, ja sam mislio, jazz balet više bio kao aerobik, da radiš vežbe. To sam tako zamišljao. Ne, a uz neku muziku koja... Evo, ti si vidio nekad, su ti nastupale drugarice koje su vežbale jazz balet da, na nekim prostorima. Da, da, i to pa je onda vidiš šta. Pa to je ono, leži na zemlji, pa počinje pesma, pa se nadiže. Pa, a, pa to je, bre, ovaj Felsh Dance. A, to je jazz balet. Jazz balet. A, da. Da li dalje postoji? Ja ću da to vratim. Postoji jazz balet. Mlađe, ne postoji. Ja ću tu sutra dovesim ovdje 10 papira. Šta ti je važno da budeš da imaš jazz balet? One Jessike. Najvažniji su ti grejači. Grejači, grejači. Kad imaš grejače, onda si jazz balerina. To su oni kao one nogavice bez početka i kraja. A to je i da osobe koje bi volele da odu na balet, ali je ono... To su puhnosti čarape bez stopala. Ali je ono anoreksična žena koja je dobrovaljavala, ko će izigrati, ako ne, rekla ne može. Ne može zgembar, s gembar ide jazz balet. Da, a Zgembar u stvari normalna žena. Ma normalna žena, naravno, nego nije ono, nego nije Saraga anoreksična, razumeš, i to da. Je to. Da, koliko je klinka. Izvinjamo se sad na ovom što smo ovako bili surovi. Da smo surovi listiti, koliko bre žena sjebao taj balet. Ono, sjeba balet, te, ono, sjebava lude, sve. Lude, to bi čak i lude bele ruskinje, ove koje ovde određuju koje, ko može balet, ko ne može. Znaš, bi neka gospođica da. Jermina Erofejev da. Je rekla da moram da smršam još 16 grama. Ajde, bro, pizdu materi. Gospođa Timofejev nije pustila gospodina Timofejeva da igra, pa je počeo se bavi... Pa počeo se bavi preuzimanjem novina za razdraživo. Put stare dane. Strašno bolje se na jazz balet. Bolje više na jazz balet. Da li si za to da ja sutra da se ovdje par nekoliko papira, A4, da. I da napišem jazz balet. Jazz balet i broj telefona i šiške one dole. Jazz balet, to će ti nestati za 5 sekundi. Ja ću se zvati ili da jazz balet. Uvijek neka starija prepička vodi to sve. Da. Znaš, neka dobra izgrada, neka Maja izgrada. Neka Maja. Maja izgrada, da. Što je furala sa Cakim i Sa Draganom iz... Ovog... Dragana, teško. Maja je... Nemoj zezdi. E, Maja, Maja je imala Maja aferu sa vlasnikom. Ribe. Sa vlasnikom paradiza. Tačno. Maja je Majina Keva je bila Majina dobra. Keva Olivera. Sa Draganom iz saveznog izvršnog veća. Naravno. Koji se vozi u Opelu Senata. Omega. Ili Omega. Govorim ti koje su the original prepički ti names of Novi Sad. Maja, Olivera, tako, Isidora. I Sanja. Sanja, može, više Sonja. Ovaj Sanja malo narodskije. Govorite stara novosadska pesma. Gde Sanja narodskije? Jeste, za Novi Sad. Može u Beogradu, u Novom Sadu, mora malo to skupiti. Nemoj zajebati. Govorimo o 88. Sanja malo pre rušenja. Sanja fura. Malo pre rušenja foteljaša. Sanja ima ugrađene grejače. Sanja fura grejače, bre, čače. Prirodno. I kad je na pijacu. Jednostavno ne može. No. Ali pravno. Ali najbolje ribe iz grada 88. su Maja i Olivera, jel da? Pa ne za Oliveru, ali moramo da. Maja i Olivera. I to da ne zoveš Olja, jer je to nekulturno. Ma de Olja, da. Da, mora da bude ono. Jo, kako to dobro. Caki i Maru su teške ribe. Caki i Maru su voleli, naravno. Nego, ovaj... Muvali su se. To je jedno. Muvali su se dok nisu dvori kafića, one ih nisu primećivali. Ali više ovo je interesantno, da JB, sad gledam baš ploču iz Olijeva ovde, JB izdu PGP RTS, pa ti vidi. To je pa dobro, bilo. To je bilo ono, po ključu. A grupa, ja mislim, i Slovenije. Pogodili, pa naravno, gađali su svi Makedonci. Ili ako možeš, ne znam šta su. A Slovenci. Možda su bili baš onako što se kaže ovaj narod i narodnosti u bendu. Pošto ovaj treba, ovako sranje ne može pravi minimum 8 ljudi mora učestvuje u ovakvom muziciranju, da je bilo baš ne, ovde da je bilo baš ovako sranje. Ovde se vidi da je svako bio šef, znači to je ono 100 babica. Ne, svako je dobio svojih 45 sekundi da pokaže šta pokaže šta zna. Pa mislim naš ono tobogan je vaš, pokaži šta znaš, tobogan je vaš. Da. E, dobro jutro, vidi ti mladih što se okupilo u ovo malo
ovaj kako se zove, ovo malo čekaonice naše. Inače napolje jako ladno, mora kapa i ove zimske jakne nazad. Znači prvi dan proleće, dočekujemo proleće, danas stiže proleće. Mm-hmm. Proleće dočekujemo s kapom, jebem u sunce, ali što sam zvizno dobro zelena. Zelena proja treba da bude zaštitni znak pekare, pravoslavne pekare, bukvalno 21. Mm-hmm. Znači, o kako je dobra, jer koliko ni krno belog luka tu, to je prelepo nešto. Baš onako, dobiješ te trogo i to kad uz jedan balans sačgaš, to je to što ti treba. Onako. To je jedna onako energetsko, belančevinsko, ukusnička injekcija za jutro koja je potrebna čovjeku koji spava dok žvaće. Znam da Daško ovo neće pročitati, slušam sad vašu priču o Zostaru od Panelika. Ne brinite, nisu autotune klinci bili na koncertu i nije bila gužva. Gužva koju je Daško video zbog žurke studentarije u hali 1, u kojoj je bilo oko 3.500 klinaca. I ko je došao? A Zostar je bio u hali 2 i bilo je mnogo manje ljudi i nije bila puna hala. Bio je jedan od najgrozučenih koncerta na kom sam bio, ali sam uspio da kupim ploču po masnoj cijeni 3.600. Poređen radi rundike ploču prodavao za 1.700. Pa uz Oster je prijatelj u Jevo. A za Oster možda i iglu stavio. Znam sam ja, nemoguće, pa vidio sam ja one prepički ti i one male nedavane brojaničare, male žvalave. Znam se ja to je žica za Ostera. Pa kakvi bre. Tako da ta redina što je bila do kraja sajma, kontam kao da je to sve ušlo u halu 2, ne bi bilo hale 2. Ono. Na, promašio si. Mi drugi kepe. Pričaš mi ja, postoji samo i gora, kako se zove, postoji i gore upotreba sajma, o to ću pričati kasnije. Jeste upratili Mark Knopfler Guitar Heroes Project, koja sve imena okupio na izvedbi Going Home, a i sam karakter svega. Ima na YouTube-u audio oficijal, nisam upratio celu stvar, znači sam vidio njega da prodaje gitare i da je digao neke ono milione funti, on nije milion lupa, nek 100.000. Nama otac kupio dobar video, a kaj? Ali je smatrao da je iznimljivanje kaseta čisto bacanje novca. Tako da sam za sve godine posjedovanja Kaja gledala jedan jedini film Joe protiv vulkana. Sada tako kad ti roditelji, kad ti roditelji je lud čovjek. Dobiš, evo, kad ti na baždari tako da, dobro. Dobro, bar si imala video. Ja sam dobio samo joystick. Bog te, evo Zoli, koliko traje ova pesma. Zoli, čuvar logora muzičke distribucije. Mm. Poseko Šefrušku goru, valjda hoće da ih posjeća na kamenjer iz Like i Šumske. Pa kamenjer iz Like i Šumske je, izvinjaj, tamo su šume. To je dosta ovako netočno. A hoće kažem da to sečenje Fruške gore, to je primjer kad date crkvi da upravljaju zemljište. Mm. To je primjer kad date, ali kad mi kažu kao šta, kao to je uzeto crkvi. Odakle crkvi, šta će crkvi? Odakle crkvi, šta će crkvi? Ne. Za, koja, znači, ono, koja je svrha crkve? Zašto crkva postoji? Ajde, kažite mi definiciju crkve, pa mi da recite, kako se to uklapa? Rudna renta, rudnici, šume, ribnjaci, reke, kako, šta? I nula poreza. Jel to taj njihov kljakavi, jebeni, nesposobni bog ne ume ništa osim da otima, ono, jel on mora da ima samostalnu zanatsku radnju da bi proizvodio čuda, ono, jebo vaš kljakavi bog, koliko trebaju pare, šume, drva, ruda, kako se zove, cene od zakupa poslovnog prostora, znači, ono, bog vam je ono najgori mali privrednik kojeg ste ikada ono izmislili u celoj istoriji, jebo vas isti. Kaže ovako. Dobro jutro ljudi, da li može li srećan rođendan za Sašku, najbolju ribu rođenu na današnji dan? Naravno, nema problema. Saška, brate, srećan rođendan, najbolju ribu rođenu na današnji dan. Ove, 20. marta rođena je najbolja riba Saška. I Saške su dosta Novosadski. Saška, Novosadska, da. Ja. Novosadska dobra riba, Saška. U Beogradu nema Saške. Ma kakvi bre. U Beogradu nema Sašaka. Znaš zašto? Zašto se u Beogradu Aleksandar zovu Sandre? Aleksandre, Sandre, Kao veliki poznavaci muzike, vi ste garant čuli za metal band iz Arizone koje su omaž Nedu Flandersu i zove se Okili Dokili. I svi izgledaju kao Ned Flanders. Zaista postoje. Eto, moguće. Vola bi da vidim. Bilo bi smiješno. U prizemlju Svetozara Miletića osnovne škole u Zemunu ima balet, imaju i prozori, kaže Ženja. Možete sad zamisliti šta je tu sve bilo. Au, Ženja se nagledao. Pogledajte Rimini na HBO, žilnik na austrijski način. Mm-hmm. Oćemo. Procurila sam drugovi, samo što nije izbilo proljeće, ali nažalost na pogrešan kraj procurila, ne zbog od uzbuđenja, nego od kirice. Dobro, curingo. Saška da priloži Instagram da se utvrdi tačnost tvrdnje koje smo malo pre čuli. Stiglo proleće, jutro su 4.06. Vale, stiglo je, bem ti život. Da, stiglo je nešto, ali boga mi je đole proleće, zima, opičila momački. Baš je hladno. Jedino bolje od jazz baleta je sladoled. Sinoć na RTS uvatim Aha Hilej
u Rexu. Ljudi moji, neki hipster u hipici, pogledajte, garant sluša alarmno odloženo kad se probude u 14. Teh ovom prilikom podruju. Kako se zovu? Aha Hilaj, znaš ovo, to ti je... Aha Hilaj ti je bend od onog lika što radi opšte mesto. A, imam tog jednog druga. Imam to. Opšte mesto je dobro, a mislim kako je bend, ne znam, opšte mesto je stvarno smišno. Ove, mlađi u pravu što tiče imena Sanja, to je novosadski, novosadski pripičkiti. Mm. Evo, kucite recimo Sanja Beba na Instagramu, to vam je čist Novi Sad pripičkiti. Da, da, e. Kako se zove ona Sanja? Doležala. Ne, i Sanja Doležala, nego ona Sanja. Koja je Sanja? A čo, Sanja, Sanja, Sanja Armani, jebote, šta hoćeš? Nije Novosadska jebote. Ma dobro, ne. Nije Novosadska, pa brko si. Sandra Lazetić, Sanja Armani. Da, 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 ja nešto sam mislio da ona nije. Novosadjanka. Ona Sanja, Sanja Lazetić, Sandra Lazetić. Ma nemam pojma. Ne, da je ona Novosadjanka, baš nije. Da, ne, kako, nisam znao, izvinjam se, pa problem je što... Ne bi njoj bi na jazz balet vratili bez jazz baleta. Ba, ne znam, da. I ona jeste za jazz balet, ona. Ali, kako ti kažem, moraš, jazz balet nije samo prepička. Jazz slušaj, balet riba fura evo, recimo, Sanji težinu. Ilić. Jel ti Sanji Ilić nije dobra riba? Jazz balet, slušaj u mudrost, jazz balet riba sa sobom nosi težinu treninga. To nije samo dobra riba kao vamo, nego ali to je... Ali jazz balet je baš ne težina treninga. Ne, fura, to se jako fura, jedna posebna. Kao što ako bi... Ako bi ekvivalent tome bio fudbaleri koji furaju sportske povrede dok se lagano hodaju prema ovaj po... ali jazz balet nije kao prema štrandu, razumeš, prema bezi da. U svojim onim ovaj prslucima, prslucima pufnastim, pufnastim prslucima, kovasičasti prsluci, trendže koje se slažu linija ide uz pantalone, uz ove kako se zove šarape i šav na patikama da se slažu dok oni dolaze lagano sa cvikama podignutim. Cvikeri u službi Rajfa. Znači dolaze i kaže daći mi malu punu. Seda, a malu punu i puše i puše. Naravno da puše, ali puše lekaš. Malu punu. U 11 dolazi. Produži mi produženje s produžavanjem produženo, da će mi produženje da, da, s produženjem. Da, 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 šta imaš od produženja? Ove, stavi mi sve, znači ubaci mi voćke, stavi ono... E, a produženo, molim ti samo. I samo mi produži. E, ako i... može produžena, produženje, produženo mi da, da, molim te. E, to je šta će ti produženo? E, one, one isto ulaze, one isto ulaze u prostor. Produži sebi, molim te. One ulaze u prostor nehajno vezane kose, isto su sa, kako bi rekao, sa najkog napetog treninga, jer je trening bio izuzetno napet. Sanja Papić, znači. Sanja Papić isto nije iz Novog Sada, ona je došla, ona mislim da je Mitrovic, tako što. Sanja Papić, osta fantazija moja neostvarena. Da. Ove, Sanja Armani, prva dobra riba koja se sjebala nepotrebnim zahvatima. Ne znam, meni Sanja Armani dalje dobra, nešto mi ima u njoj što meni dobro nekako. Sanja Armani mi je taj ima nešto, cenim. Šta je, pa znam što je. Ona bila riba da on glazite ćela futbolera. Pa bila nekog novosadjana, možda meni za to ostalo. Nije. Sve se pobrko. Ma nemam pojma, da ja sam mislio da je novosadjana. Ne, baš neki, ba, ne baš pink riba bila ona. Pa posle što, ona, nešto, dobro, ona se nešto proalternativila kasnije, nešto, znaš da ima to, to je desiti jako to redko desi. Kako se proalternativila? Pa da se iz Pink prepriča s vodu u neku, pa kao, s kim se ne znamo. Baš Stunning and Brave, nije baš bila Twitter feminskinja, ali je bila da nešto malo proalternativila se. A s kim smo ulazi s bubnjarom iz Pure Impacta, pa nije se proalternativila. Ali malo nešto je bilo, ne mogu sjetiti šta, jebem li ga. Ovaj da neko rekao liči na karamelu i pravo ste liči na karamelu, ali mi je dalje dobra riba. A što bi Daško jebao karamelu? Kao u tunelu sred mraka. A, ne, ne, ne mi priča. Tebi važno u samo u tunelu sred mraka. Ona je bila lepa si... žena dok se nije izoperisala. Jeste, prva žrtva, se prva žrtva. A ne se se što bi rekli liči iz kreči, a ne se se surgery land. Znaš kad ima njihov zabavni park. Bila lepa. A ne se se surgery land kao poseban deo parka. Bila su. Lepa, onda otišla tamo i ona ubacivala stvari stvarno gde nije trebalo. E, da bi ukilo, e, psipite produženu, e, produžite mi jednu, molim te, e, ajde, ajde ti, da ti idemo dva prijatelja, no, osjeđene ulaze u kafić, samo da izvoli da ti ja kažem, ovi, znači, ti uđi prvi, ti si, ne, ti si ulaziš i ti naručuješ, sedamo zajedno, hoćemo ovde, hoćemo ovde, čekaj, ovde mi sunce, čekaj, ovde mi sunce, ajde, sedi ovde, alo, mala, da, mala, nije mala, nije mala, mala, ma kakvi to mala, mala je seljački, ne, mala je, izvini, ne, oni tu dolaze stalno, a dolaze stalno, da su to ćerke njihovog prijatelja. No da kaže ovako. Alo, mala. Ne, ti ćeš opet ideš u beogradski džiberlo. Nije, Novi Sad. Novosadski je malo drugačiji. Daj bro, doktora kojim je klubu bio lekar, njegova ćerka radi po fiču. Doktorova ćerka ne radi
zaradi u kafiću. Radi u kafiću da se nauči da zaradi svoj dinar. A, kurca mog radi, nije, nije. Da se mala je iz Mitrovice. Nije. Ta što radi je iz Mitrovice. Druga je iz Mitrovice, veliki kafić. Ne, da pričaš, bre, nema. Veliki kafić ima dve. Koji je deca od doktora radi u kafićima? Sad ću ti izlupati mojom malom mekanom novosadku kurčinu. Ja ne znam, stvarno, ti si kasno, ti nisi pišao da se ne znam, te nije tata vodi u kafiću. Ma nemam im pričati, bre, ono. Ne, ne, u Novi Sad ima kako. Moj brak, mog oca i majke nije potrebno jer je tata sede u kafićima. Nije sede u kafićima. A, ne, pa nije, ja sede. Nije baš u kafićima, ali... Sede je gari u kafićima, u zavisnosti od faze životne, ali je sedelo. Ja, da, počeo se u kafiću. Dok počeo, krenuo se u kafića, završilo se u ločkim domima. Završilo se tako, završilo se u Lamperi. A, je, završilo se u Lamperi, znam, da. Ja bih pobedila estetika ovaj, veprove glave na zidu. Da. Ali, mislim da više alkoholizam. Trebamo sad efekat ostavljanja ključeva i telefona na sto. Tako je. Čekajte, dopustite me. Ajde, ajde. Ja, čekaj, ovo će morati, morat ćemo da dočekajte, pravi, ajde, pravi, ajde, pravi ajde, efekte. Ajde, ajde, pravi efekte. Ju, kakav si. E, to je, to je, to je, to je bio zvuk, to je bio zvuk. Može, ćeš malo. To je bio zvuk. Ne, to je to, to je taj zvuk ulazi, na. Seli. Kaže, ajde, seli, ajde, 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 ti naruči, ti naručiš nešto. E, ćao, e, daćeš mi, molim te, produženo sa produžetkom i sebi da. Produžiš, šta hoćeš, šta ćeš ti? Slušaj mene. Šta ćeš ti popiti? Kopiram. Ne, oni ne pričaju puno, razumiješ? A pričaju po seli, ne, kasnije, ono, kad zapali, kad dođu sad, sebi. Sad, kažem, otvori sinoć, ono, gledam, gledam, na kecu, sinoć na kecu gledam, znaš, pošto dva kanala. Ne, ali ne ti pričaš o 80, ja govorim sada, kad ulazim. Ja sam 80, to ti pričam. Ma kakvi sad ulazim. Sad ću deca doktora dolazila kod drugara u kafi za malo rade preko leta. Ne, sad ti insistiraš da pobediš u svoj doktorsku i netačnoj. A nemam ovaj, tad nije bilo mobil. Koji mobil, ne, mešaš mi šest epoha, nema, ja sam alergičan na mešanje epoha. Znači, tačno, znači, doktorska deca ne rade u kafići. Danas ne, ne, ne. Znači, ne znam koje godine su radile, ako je jedno radilo, to je možda bilo 81. Ali ni tad nije. I tad su se već radili. Tako da, netačnost je velika bila, ali kopiram je možda najjači novac. Kao neko ko od svoje 17-35. Godine radio po kafićima, samo ti kažem, Daško, nikad te više mrzeo nisam. Ajde, matri, sedi, sad ćeš popiti. Produži nešto. Uzmi ti, ej, molim te, prospi prvu kafu. Mislim, ja ću platiti, samo prospi prvu. Ima i to. A ne, kao da mu ne bude ako je prerano došao u kafić. Aha, ako se aparat počinje s njime to gleda. Pa da, i on kao, ne, ne, kao, prođi, prođi, evo, kao, stavi meni način, samo kao meni. Ja reku, ne, stvarno, napravit ću, bit će dobra, prava, ja pustit ćemo da prođe voda, bit će kao, ne, ne, samo nemoj kao ja. U, slušaj, ima fora, kaže se samo konobaru, indigo. E, ovo je prekaljeni ti, majko. Indigo je jači od moramo... Kopiram, indigo jači moramo da zabam. Kopiram. Konobar indigo, samo tako kažeš. Kao kad je njega slušaš zadnju. Poslednju poručbu da ponovi tebi. Da, da, da. I moramo da budemo, jedan od nas dvojica mora bude onaj što očekuje da konobarica zna šta pije. Šta si, danas ima da moja, kako je to? E, jebe mu sunce, svaki dan ovde produžavam s mlekom. Naravno. Ti ne znaš jebote. Produžavam s mlekom i pivo. Pa da. Najbolje garište naručivo, produžavam s mlekom i odma pivo. Znači, obožavao sam ga. U Leskovcu se to ovako kaže, baci ključeve, zvažvaću zvuk zvakanja kašičice i naručuju malu punu. Mala puna, pa naravno. Mala puna. Imaš i dodaš mar, danas, mala puna takvi likovi, sa par kapi mleka. Šta je to? Svigo, šta je mala puna? Takvi likovi govore čim uđu bez da sednu, daj mi malu punu. Daj mi malu punu. Šta je mala puna? To je produžno mleko. Nije. To je zapravo makijato. Juh, nije makijato, to je životu, ovaj, to je kafa. To je mala, to je u malu šolju ekspreso, mala šolja do vrha, to znači mala puna i onda puna. Obično nekada puna. Stave par kapi mleka, to je neprodužena, to je baš ovaj ne, kao jači, nije neprodužena, to jeste produžena, ali u šolju, u malu šolju. Pravi espresso ti pola male šolje, one italijanske, da, one jako, znači kafa. Oni stave malo. Ovo mala puna ti je nešto između toga. Mala puna zapravo bi trebao bude makijato, ako se ja dobro sećam. Makijato. Mislim, a to moča. Ali ne, ali makijato ima mleka. Mala puna ne mora da ima mleka. U mojem vremenu se govorilo fotokopiraj. Pa to, kopiram, fotokopiram, jako dobro. Mala puna vam je produžen espresso, ali u maloj šolji. Maloj šolji, pa da, pa da. Pa da. Dobro jutro. Dobro jutro. Ribe jazz baleta nose Jessica sa tozlucima i preveliku majicu koja otkriva jedno rame. Da, oh, right. da. Jazz riba, jazz balet riba, jazz to je balet to. Riba, jeste. Prevelika, raskežena majica gde je rame napolju. Onda dođe crnogorci se, da ćeš mene jedan dojčik i šelu u staklenu bocu.
A kako se postoji kišela osim u staklenu bocu? Kišela, kako je služi? Pa da mu ne sipa iz... Pa ranije bilo, sad više nema. Aha, da ne dobi, aha, da ne dobi kao da mu sipa u čašu iz plastike. Ne, nego bude freška. Da dobi za tom svoju otvorit. Da bude cesete, tako zove. Ranije bila, bila je fora iz, iz čaša kisele da se uzme. Sad se to više ne radi. A, ne praktikuje. Ove, moj otak radi u Prijedoru u kafiću. Dođi ti počne da jede g... Te kad provri, odspi malo, pa stavi kafu, pa prokuvaj, pa drž, pa ne daj. Ovaj gleda mrtav ladan, zavuče ruku u džep, baci mu dve marke, kaže, ej, idi tamo u kafić preko puta, popi kafu, nemoj mene. Da, da, da. Popim to, da. Ove... Bilo je tih fora kao, ej, kao, ćao, daćeš mi, kad te vidi da si novi, daćeš mi nameštaj. Ta seljačka... I onda ti poglaš, ga onda kao, šta ne znam šta je nameštaj, znam šta je nameštaj. Kaže, ta seljačka kafić kultura iz futaškog dipija, gde je svima omiljeno piće, to što ti kažeš, produženo mi u rangu s davanjem imena drogama, speedball, H-core, spičke materine. Šta im tepate, jebo vas, pas? Joj, majko mila. Znam da ovu poruku nećete pročitati, ali dečko koji je odrastao u blizini čoveka, žene Japanke, je dobio posao u research and developmentu ogromne nemačke firme. Bravo! Ale, ale. Bravo, care! Bravo! Ej, pa researchu i malo. U Loznici naruče mala puna, vejska sekunda bi odgovori znači Severina. E, čuo sam to, to sa Severina sam već čuo, kao Severina je to. Znači to je mala puna, zbog mala, mala puna mi je falilo da shvatim što je ovaj fazno sa Severinom. Ne razumijem, ču, ja čuo sam Severina u... Zašto mala puna kad sam bio, Severina? Kad sam bio u Bezi na kvizu, pa sam nipoj došao lik i čekao Severina i skao, a jako što Severina? I sad, znači treba mi taj, nisam kopčao, falio mi je taj karika zvana mala puna mi je falilo da bi shvatio nevjerovatan za ovom fonu. Ove, to, najjače kafu ko sam popio u Miami Beachu, kubanska kafa slatka i gusta, kao ekstrakt espresa. Servira se malo veći čaši, dobiješ 5-6 mali čašica veličine naprstaka. To je kao za jednu grupicu ljudi da podela. Ja naravno ne podelim, nego puknem tu veliku celu čašu i cuka prskaće kao da sam izvuku pet. Aha, čuka prskaće kao da sam izvuku pet lajni kokainova. Da, da vošti, da. Dodaj par kokaina, što bi se reklo. Ovaj. Leto posle bombardovanja sam radio u šanku u kafiću u blokovima. Imali smo gosta, svako je rekao, daj mi jedno irsko jato. Makijato s viskijem, posle nekog vremena došao i sve nas pitao, a vidim ja vaman kurac ovom glupom forum. Ako car, ja se zvinjam, čovjek je car. Ako je došao i pitalo mi jedno kurac ovom glupom forum, onda je stvarno car i sve mu se oprašta, mnogo je dobro. Ranije se su voljeli da popiju i irsku kafu, znaš, da. Sa viskijem i to lepo da im zagreš i napriš. U Dublinu sam ja to često pravio. Po irči mi ovu kafu, su ti tako govorili, kada ste napriš obično. Nisu imali po irči mi je malo. Nego samo daćeš nam da uđu dve curici i kažu daćeš nam dve irske kafe. I onda prođu i sede tamo i piju irsku kafu, a ti im napriš malo sa šlagom. Ti mali staviš svog šlaga. Staviš, ne, staviš svog šlaga, staviš šlaga, majko mu, Vladana Karavidić je šlaga. A, pa dobro, staviš bolji. Njegov stari šlag. Ovo, da, tresimo. Da, zvano vrhnje. Vrhnje, da, malo da. Malo odstoji malo. Staro vrhnje. I ovo, namesti si, to bude jako, jako dobro. I ukusno je bilo. Ja sam sebi jednom napravio da probam. Majka, Ariš kofi, brate. Praviš... Ja da volim kafu, ja bi to pio svakom. Ne, dobar, Ariš kofi. Ti tegu mrze, ti mrziš kafu, a onda možeš više. Dobra je fora sa viski. Ja mislim, ne bi oni to pili, ima dobar faza. Moje mladine, Voje Rosnac već... Vole sa Baileysem nekad da popiš kafu. Volao sam sam Baileys bez kafe. Ja volim sva ta ženska pića, nema ženska pića, ali nisam probao da mi se nije dopalo. Da. Sve te što se percipira kao to je za žen, to daj meni, ja sam da, žena. Da. Ove, nego mladine. Kako ti pio žensko piće da ga je žena pred toga popila? Kako nisam, pa njemačka škola. Pa to mi reci. A ja sam njemačka škola. To su prava ženska pića. To su ženska pića. Naravno, naravno. Što bi rekao katalog eroteke tabu, ludi Nemac je izmislio novi način ispijanja piva. Prvo ga propusti kroz bubrige svoje gospođe. Naravno, pa nego što. Prijatelju, kaži mi šta si radi juče? Juče snimajući dan. Recording day. Mogu ga nazvati još i snimajući shooting dan. Shooting day. Shooting day, bilo je zanimljivo. Shot day. Izđira se gitara, vratila se meni moja Hakstromka, otišao mi je Precision 78 kod drugara u Beogradu, imam prijatelje u Beogradu za razliku od tebe. A gde ti bio Hakstrom? Tamo ti bio u Beogradu? Tamo je bio kod drugara, pa on svira malo Hakstroma, a ja svira malo Precision 78 bass, da. Fendericu? Fendericu. I stavite vratili se nazad svakom svojom. Sad sam si izđirali. Ali kako mladine kada si ti vratio svom matičnom instrumentu u svom matičnom bendu? Pa jesam. I koji sad imaš bas? Ja imam svoj bas, Ibanez Blazer.
82. Nemojte, a ima mi, ne znam da si se borio da sam uzeo i Imbaneza Rickem Bakera, ako se sećaš, na surovi menjaži. Tako da meni ne manjka instrumenta, ali se vratio moj Hackstrom fantomen. Kako mi skupio sebi Precision Bass da imaš kao, i to si bas isti imaju, bar jedan. Pa imaju, pa dobro, ovo je verzija Precisiona. Kako ali pravi da piše Fender. Ma ne, ne mora da piše Fender. Aj, meni to nikad nije bilo važno. Ja volim gitara izgleda kako izgleda, kako mi se sviđa izgled. Što bi rekao Salveru da Fender gitara precizna. Da, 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 Fender precizni. Isečeno od kartona, kartona predivan, predivan fazon. U Salveru da ima uvek Gibsona I svirao je na, ako se ne veram, Voxu. To dobra kombinacija. Da, da, da. No, da ne gnjavimo sa gitar policijom odmah rano jutro. Nakon što sam izđirao to I vratio se meni moj fantomen da još malo da zasviram, da shvatim koliko je to dobra gitara I kako je dobro napravljena, ide to u stvari RD za siromašne. Ove, ja sam onda u toku dana malo još vrteo TV kanale sa Feđom, išao po Feđu, išao s Feđu, Feđi dali bicikl, to je bio lep moment I on bio presrećen, pokazuju ti snimak. Koliko se obradovo I išli napolju da se on vozi, naravno, da pravite prve kruge. Sada sjetio sam za sebe kad su misterali pone bicikl I ja sam ono, čekao da ja ga neko spusti. Nazad. Ništa prodavnice išao je sve po dvorištu, ima ono veliko dvorište staza po kojoj možeš doći. Pa onda malo, staza BMX. Pa onda pređeš malo između gde ide ono kao po, po gde je neravno. Da probaš svoje. Da probaš svoje mountain bike svoje. Da, da, da. Tako da, da probaš mountain malo off-roada malo. Jako je dobro, jako je bilo dobro. Ove, ta, ta, taj moment sreće ono koji iscuri ove, kad, se, kad, kad neko doživi tako nešto. To je ono, znaš, to, to su stvari koje, jebi ga, to ti je prvi pravi bicikl. Da, znaš. Drugo, oni, njemu nije dat telefon kad je bio mali ruke, tako da on zna da se radoje su. Raduje se, brate, znaš kako je bio happy, ono, pa, ono, velika sreća. Naravno, mali odmah pitao gde je moj, pošto za sve što sad veđa dobio, mali pita, a gde je za mene. Da, neko, kako bi mogao dobitiš nogama, pa on dobit ćeš. Dobro, vuče se samo iza I gleda, gleda I onda kad neko nešto da on dobije, on kaže, a ja, a ja, a ja, a ja, a ja, a kažeš, tako slatko. Ko nogama dovaće pod njegovi bicikl? Kažeš mu, ali Feđa da bio kad si ti napunio 4 godine, on čuti, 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 onda sledeći se poklon, on opet kaže, a ja, i tako. Da, I to je jako dobra priča, jedna preslatka I zabavna. Tako da bio dan je bio dobar, mogu ti reći, krljali smo. Meni dan bio dobar dok nisam otišao na, ovaj, na sajam. A šta je bilo? Juče smo zgroja bili potpisivači knjiga na sajmu, bilo je, potpisali smo 4-5 knjiga, bilo u Beogradu? Ne, u Novom Sadu. Ove, koji je, znači, ljudi moji, ja, ja, to, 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 to treba zaboraviti. To je to treba, ljudi treba se povuku da prave svoje sajmove knjiga daleko. I ovo je već bio neki polu zvanični sajm knjiga, bilo je ona hala jedalja, mislim da je to tamo što se nadovezu na master centar. Ona služi da te, da te, da te ukuca u zemlju. Znači, mlađe, uđeš, znaš kako ona ne... Da, ste ušli u jezivo. Hram Svetog sajma. Ma, jezivo, znači jezivo je. Znaš što ono liči? To drvena knjiga. Izdavaštvo kod nas. Prvo u, ho, u auli, tako zvano. Kad uđeš, kad uđeš, otvorili su ceo džinovski sajm se ulazi kroz jedno na vrata kao u sobu. Koliko smo ti ja izašli ono iz željeničke stanice na jedno na vrata? Onako. Da, da, da. E, upuste te kroz ta jedna staklada vrata jedno struka koja kvakom otvaraš I zatvaraš da bi ušao u sajam. To mi tako nekako... Tu neverovatno. Otvoriš kvakom sajam I uđeš, a mislim kakav je sajam, takav je ulaz u sajam. I unutra je sajam, ali to je bukvalno sajam ludaštva. Znači, u auli centre sajam ludaštva. Lude slikarke, netalentovane, rukotvorine I sve je... Mnogotvorine. Mađo, udruženje Rusofil je prvo što vidiš kad uđeš. Bukvalno, ono, obrdovo sam se kod da sam vidio udruženje pedofil. Toliko mi bilo drago da vidim da to postoji. Znači, ono, otvaraš udruženje Rusofil. Jedini čime se bavi udruženje Rusofil, ono iste sve. Ali... Čime se bavi doma, njim, to će mi dobro, izdaviš. Dobro je što se oni jedini zovu udruženje Rusofil, svi ostali štandovi su udruženje Rusofil, samo da. Što se ovi tako baš I zovu. Da. Onda ludač, ovaj ludač, ona umetnost od cestenine, umetnost da. Od črafova, umetnost od sve, a sve je pravoslavno. Sve ono lude žene u srednjim godinama pravi neko sranje sa minimum talenta I puno slobodnog vremena. Jel ima možda ono, lampi od kanapa koji se lepe na balon, pa se balon pukne? Pa da to ime rekao bi dobro je ono što uvijek postoji duh, kako da kažem, stare uradi sam kreativnosti sa FRJ. Pa dobro. Ovo je sve etno. Ima od krepa papira. Ima krep, ali nema papir, misli sve krep, ali... Znači, znači prvo u toj auli su tako ti ove, ludi ljudi sa viškom slobodnog vremena. Nije li to malo Tesla fest? Teški Tesla fest, samo što se nisu, ove, ne ogrću se ovim bademantilom nauke. Naravno, naravno. Nego ono otvoreno ludaštvo. Pa onda, ne znam, najveći štand je, lupiću sad recimo, ne znam, Marija Radić, osveštane ikone.
izmislio sam im i prezime. Recimo, Marija Radić, rasvešta nikad ne. Žena je naštampala sve što je mogla na HP Laserskom i stavila u drvo. I onako, ne kupažirala ga za drvo. I onda sad imaš varijantu sa lampionima i bez. Imaš sa LED diodama Patrijarha Pavla, imaš bez LED dioda Patrijarha Pavla. Ja, jači je s LED diodama. Pa pretpostavljam da baca dalje magiju i bolje štiti onog ko ulazi u ovaj dom i iz njega izlazi i blagoslovi onog ko mora u njemu da ostane. Ove, i e, onda tu prođeš taj sajam tog, ne, te, ono, kako da kažem, ono, terapije. Da, da. Sajam terapije. Sajam drvenih knjiga. Sajam drvene terapije i ulaziš u ovaj sajam knjiga. Gde isto vreba sve. Prvo vidiš Šešelja koji tamo sedi, koji izgleda kao su ga kroz krov spustili. Ono. Da, da. Sedi tamo i smrdi. Čak niko sedi bukvalno i smrdi u čošku. Nema nikog. Sedi ko govno, kao komad nameštaja. Čak je prošla fora da ga deca obleću. Nema, sedi tamo. Sedi i smrdi na, na, na brown denim. Da. I nje izdavačka kuća ne, velika Srbija. Tamo da vidi da on ima to, to nije možda lutka Šešelja. Pa ne znam, ove, moguće da su god gipsa izlili ono taj čošak. Sedi u izdavački štand Velika Srbija, poklanja ono knjige na, koje uzmeš sve što ime, sad ideš kuću. Na, na, pa nije, knjiga, svaka knjiga cigla. Svaka knjiga cigla i svaku knjigu niko nikad nije pročitao. Naravno. I onda, to, to, to je najnečitanija i najpoklenovanija. Cela jebena hala smrdi na tamja. Ne kao u smislu, da, ovaj, hoću da budem metaforičan, nego je neko prošao i okadio. Naravno. Jebeno tamjan smrdi cela prostorija smrdi na tamjan. E, onda idu izdavači. Pravoslavna reč, pravoslavlje, pa onda te neke reči koje tako zvuče kao starogrčki, u stvari su tako neki ono logos, logoreios, ono, ne znam, ono, esfigmen, nova vulgata, ukronija, znaš što je ono ludaštvo? Ono, sfinkter. Sfinkter pres, ono, nažalost, nije, to bi možda i kupio nešto. Znaš, tako, pravo, dobro to ljublje, znaš, ti neko ti izrazi, neke, ono, neke te crkvene kovanice od 24 slova u proseku, ono. Da. Sve, bilo možda nešto od izdače kuće, sve, znak sve, sa kite. Lepo, zna, ja, bilo nešto sa znak, ne, znak, bio znak sa kite, da se obrže. Znak sa kite. I bukvalno tri normalna štanda, taj gde smo zgroji ja, ono Laguna smatram pod normalno i ne znam, recimo, šta bi još bilo treće, ono, znači, i tri je bilo normalno izdavač, ostalo sve, ono, znaš, e, a najbolje su bili preko puta, i sad mi tu dođemo i sednemo, i preko puta nas stoji štand izdavačkog preduzeća informatika, nije informatika ovo koje plaćamo komunalije, nego firma koja se bravi lupiću sa odbradom metala i ne znam, ono ima svoju livnicu i tako neka, neka fabrika nečega. Gazda je inače i ljubiti lepe ruske pisane reči, no, pa ima izdavačko preduzeće. No. I, mlađo, stoji Staljinova bista iza, znači ovako, ona je vlada Georgijevska lenta, znaš, ona najveća crna, ona je Putinova izmišljotina. Stoji to, stoji Staljinova bista, stoji ovaj kako se zove ruska ruske neke pizdarije, onda velike slike ruskih nekih monaha i baloni na kojima piše, če, sad se ne zajebam, on je ironija, znači dele plave balone radikalski na kojima je očitno, evo ja stvarno zajebam, više rada, manje kreativnosti. Jebo, amatori, baš ludaštvo jedan na treći rajh. Treći rajh. Či bukvalno ono kreativci su pederi, pravi ljudi su radnici, razumeš? Naravno. Kao da sediš preko puta, kao da gulag ima štand. Znači, možda radiš, ali ne smiješ da uživaš u radu. Naravno, kako rad je, rad je isključivo besomučni fizički rad koji za cilj ima smrt. Pa, ja. To je ono, za to služi rad. Rad je da umreš, kao znaš. Jebote, kako... Više rada, manje kreativnosti. Sede ti ludaci, ti ruski ludaci, ono i tako ono. Znači, te neke, kao kad bi... Što izgledaju te, te žene? Izgledaju kao Mirjane Bobić, Mojsilović, koji su duvali lepak ceo dan. Sve to neke iskrivljene Putin tetke, ono, te neke što ono... Putin je pravi muškarac! Znaš, ono, tako te ludeče. Da, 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 da. Ju, majko moja, kako... Matori, sediš tamo, ono, kao... jebem ti sve, dođe pet normalnih ljudi, to ti tih pet normalnih što došli na ta tri štanda da vidiš šta ima, ono, neki kupe knjigu, neki samo dođe se pozdrave, sve ti milo da vidiš neko ono ko nije ono iskrivljeni pravoslavni, ono, neki šta, trol jebote, ono. Jebote, ono, ne, ne. Jezivo, nije nego knjiga je, sve, sve je postalo. Knjiga samo džubre, ono. Sve je dobilo brown, ono, nijansu. Nemaš da veći kako to je, to je to, postalo je, sve je, ono, sve je badnjak. Pitam Strahinju Ježa, rekao ga drugu, Strahinju Vujić Ježa, naravno, jer rekao ga, juče sam prodao ni jednu knjigu. Jedi ga, ono i tako. O, ja mi smo sedeli tu sat i nešto dva skoro, zabavali se, pa bilo kako se. Kako si, ono? Smeli smo se situaciju u kojoj smo se našli. Pa da, znaš, da, je. Znaš kako, da, to, to, bar smo se toga ti ja nagradili u životu. Naravno, dođeš negdje na nešto, kao, na ništa. Kad sam već upao, dođem, kao, ja bi ga to, šta je tu, ja imu izvući najbolji iz ovoga. Sad ćemo humor svešala. Dobro sam posle jeo. Ali, evo, recimo, ja pozdravim, ovaj, kako se zove čovjek, sad vidim da lupim se zove. Evo, jedan čovjek ti došao, nisi zapamtio ime. Nije, bilo ih je pet, nemoš čovjek zapamtio pet, bilo je fanova. Ove, znači, nečitko se potpisao, ali recimo da je Marko, dobro, ne znam. Nije ni ne, čekaj, Marko ili je,
Ne, Velibor. E, Velibor. Velibor. Pitajte. O, šta je dono Velibor? Velibor mi je poklonio knjigu Aforističar. E, neka si Velibor. A ja je poklonio tebi. Hvala ti. Ja je poklonio tebi. Ja volim što kvalitetne stvari završi kod tebe. Mene. Da pročitamo bar jedan. Pročitam da početku njihov njegov moto koji glasi Aforiznem vanga. Pročitaj mi aforizam iz knjige da završim ovaj segment tužno. Kaže. Ne izlazi duh uvek iz čarobne lampe. Nekad izlazi na nos. Tako je, zapamtio već si zapamtio dobar I kvalitetan aforizam. Dečaci su lakše povređeni, a preživeli su tako što su pili vodu koja je kapala sa stalka tita. Alarm! Alarm! Sa mlađim I Daškom. Imam ja, ovo ukrčenu ploču. Znaš ti koje ja imam sada? Ona mi radi dobro. Inception na Inceptionom na Inception. Znači, Inceptionacija ti se desi. Slušamo ACDC, onda, kako se zove, onda odem pred vas po savjetu Bicka, odem na YouTube da gledam ovaj, kako Brian Baker iz Bad Religion objašnjava kako je njemu, ovaj, koji riff je prvi naučio, šta su za njega značili ACDC, onda krene da svira ne znam šta, onda E, pogledam kaj, koju majicu čovjek ima dok svira, on ima majicu Wilco Johnson onda ovde, a ovde kreće, u programu kreće Dr. Feelgood pa majko moja, ono kakav je to volim, to je jedan krug ono, volim potpuno, kada se svemir zatvori u prse sve, znaš, ono kao, I kad vidiš da ljudi koje čiju muziku ceniš I voliš ono, apsolutno ljudi su moji. Odrastali na isti način muzički kao a I da vidiš Inception u inboxu, majko Božije, ovo su ajmo. Još gore. Da jeste li čuli za Šikil Mikil? Šikil Mikil, da li želim izmišlje. Da znam? Da li znam što je Šikil Mikil? Tovare nas izmišlje da bi mi to govorili. Nije, gleda postoji Šikil Mikil u kapiću. Šta ne postoji. A, misliš da postoji? Izmislili su. Molim se objašnjenje za Šikil Mikil. Ja sam Đani od Vojnike u kafiću, uvijek dobijem ekspreso sa šlajmom. Ekspreso. Kako volim što većina poruka počne sa znam da ovo nećeš pročitati. Obojte me, to je loživo. Kaže, znam da nećeš pročitati, ali kafe, korete u Italiji, shot espresso, shot grape. Mm. Ili sam buket, ako reći, komplet kafe u Srbiji. Zaprimite. Da, da. Ove, znam da ovo nećete pročitati. Devojka moja sanjala da sam otišao tražim nekog malog dinosaurusa o kome pričate vas dvojica. Evo sam da ga nađem da nam bude kućni ljubimac. Kaže onda, sva sreća, dok sam ja tražio dinosaurusa, htjela da, se da me pohvali kod vas dvojice, jer je to bitno, onda je uzela rukom da piše pismo vama, te ga zatim je poslao Daško je to pročito I počeo da zjebava kako su sitna slova I fale joj neka I verovatno zašto se je govno u snu? Kako bi su verovatno je nestalo kako bi su vremenu. Snu? Kad sam došao kući s malim dinosaurusom, ona je mi je puštala vas dovoljice kako šinite njenu poruku. Ima raznih snova. Da. Znaju ljudi kakav si čovjek. Znaju ljudi zašto ti mačkama vadiš zube. A da, to nije zato što je loš. Organizator Simon Ovom Sadu je Ind Media Publishing Beograd. Jeste onaj čuvar pizdu što mora zatvora vrata za svima. Ljudi uziš na sajem za jedno vrata kad uziš u WC, a ono uziš u zgradu od milion kvadrata. Da, da. Visoko 100 metara. Da, malo je top secret kad kopa kanal. Ja sam Mariju Radić upoznao na Zakintosu. Ima sam Ibanez bas sa aktivnim magnetima u okvirom belom plašom po rubu, crn RB 850 I nije bio fake Japanec. Da, Japanec. Ovdje ranci dođu na sajem knjige I krste se koliki ludaci fanatici žive u Srbiji. Veća ponuda stripova je na berzi. Pa onda kaže, sajmom se širi miris tamjana. Mm-hmm. E, aplikator Android ovdje, Ivan, ubačeni ovaj, neki još novi stvari, neki linkovi, mm-hmm. Imate, ovaj, kako se zove, jer je narod tražio, tako da idite na Google Play prodavicu, skinite najnoviju verziju Android aplikacije. Hvala Ivane. Hvala, svaka čast Ivane. Svaka čast. Hvala ti puno. Ivan, the not so terrible. Da. Ivan almost ok. Daškova interpretacija ne sajma knjiga ko reklama za zonu sumraka iz 91. Ali bez Alana Čumaka. Pa ljudi, zato što mi živimo to sad, kako ne razumete, mi živimo, mislim, ispečena je nova generacija ljudi koji, ono, koji su brown, koji su jednostavno koji su stvarno kao da je ponovo 91. Meni je to zastrašujuće. Ja to ne Informatika je firma iz Beograda IT, sin generalnog direktora koji tamo vedri oblači je previše godine pokrenuo izdavaštvo sa samo njima razumljivim humorom. To s balonom im izgleda kao fora I rusofili su. Kad sam počeo da radim tamo, dali mi IT knjige na ruskom. Pa vidim da su, brati, već staljno bi se to... Znači, dali ste igru na zrake, to jest ekran. Baš, da. Igra na ekran. Scena ide ovako, sedim u Soko vozu za Beograd, voz lagano kreće, u istom momentu mi kreće Hells Bells, identičnim ritmom, polako se ubrzava kao I voz. Toliko da sam se pitao, jebujete li ovo najava nekog pakla danas na poslu, nadam se da nije, filmska scena, hvala vam. To je dobro, to je dobro. Ja moram priznati da sam ukro Hells Bells,
sa Sonje liste kad sam video ako đuričkom oka prim što sam je obrisao ko vidi Hell's Bells daj da ćapim i tamo da najavimo njenu emisiju koju možete da pogledate poslušate malu školu voleo sam školu, vreme kad su se soki kisela voda naručivali na čašu Da. Moj bivši kad je poručivao pivo, obavezno bi bacio fazon, daj veliko točeno I veliko mi je malo. Da, čuveni fazon I malo mi je veliko. Kako se sastoji samo, znam da ovo nećete počitati. Ma, I malo mi je veliko. Znaš što je najgore biro kad su sokovi bili iz tetrapaka kad su se sipali? Soče tetrapaka. Na kraju kad ti trebaš da pro... Slušaj. Da pogodiš koliko ima unutra, kad radiš popis. Šikil, Mikil. Razumeš? Kad radiš popis, treba da pogodiš koliko ima unutra. A, pa da, da, ne vidi se. I onda uzmiš ruku, pa izgledaš I kažeš, aj, stavi 0,4, 0,6. Pa dobro, dva deci može. Šikil, Mikil I upikaj vino. I reš prepečen toz. A šikel Mikel je... To se pilo u kafanama. Pa to je ovaj, kako se zove? Pa ka, jupi kaj vino, mater, to baš nije bilo kod nas. Jupi vino da neko meša. Ali bilo je... Zajebaš, to ti je jupi vino, to je ovaj, kako se zove, mišmaš. Ne, mišmaš je bio crno vino I... I sok od naranđe. Sok od pomoranđe. Pa da. To je to. A jupika I pa gaziran je Pa gaziran je, ali možda napraviš isto. Nemoj mi bešati I mišmaš I šikil mikil. Jasno se vidi. Mišmaš je šikil mikil, ali običan sok od pomoranđe bio oni bi... Ovo je se ovo je gazirano. A šta ima veze, može isto da napraviš garan. Gazirano, jebate se, nemoj, kad gaziraš, mišmaš da biš... Šikil mikil ti gazirani mišmaš. Pa dobro, ali, zavredio ali, vlastito ime, molim te. A znaš Dunav? Ove... Kako se pravi Dunav? Dunav beše šta je Dunav, vinjak I nešto nije nešto, brak to je vinja kolada što si sad rekao vinja kolada, neka mutno sram, pivo I ne, to je beton ne, pivo I vinjak je beton to je viski, to je strakija ko će sušika na brzinu ja kad kasnim recimo dođemo, moji prijatelji su već pijeni ja zveknem prodih stignem, zveknem pivo I dva viskija I da viš, bam, kako me ono sustigne samo uđe u njihov svet kako dobro je, šikel mikel Dunav ti je sok od pomoranđe sa Plinkovca Ja ga naprijed bude bećarac, to bi bio moj način. U Vilenjaku u Karlovcima još uvijek crni žuti. Ja pitam, će štrand ili bećarac? Crni sok na čašu. Ako će bećarac, onda se userem unutra da kao kjer. Razumiješ da dobiju bećarac. Ovej, komplet kafa, pa majku ti goli otok bez suđenja direkt iz kafane, za kragnu I na goli otok. Da, da. Komplet kafa. Ovej, mlađo. Meni najbolje bilo kad smo išli sviramo negde u Srbiju, I onda stanemo tako negde između Kragujevca I ne znam čega. Da, lokal, ono dva brata, dva brata. To je u povratku su dva brata raspičkali, ono dva kafane. Ne, lokal je ono, lokal je bukvalno nasut šljunak, ti da. Se popneš na to kolima, uđeš unutra, znaš, ono, kada otvoriš vrata, kafana junak, mi imaš zadnje dvorište, mislim, ali je... Kafana vlasnika. Ali su uvijek kuvali dobru kafu tu, da. I uvijek bi ti dali uz kafu išla rakijica, malo vode u čašu, pola, pola čaše vode, I rahat lokom. I uvek rahat lokom. I to je meni bilo uvek lepo. Tako da kad bi odlazili za Kosovo ravno kod drugara da se vidimo sa njima, onda bi stali u jednu od tih, na, vrlo često smo I ponavljali, gde bi zatekli tu istu situaciju. Smederevac radi greje. Stara majka u ćošku se smeje. Stara majka u ćošku se smeje. Nije onako... Ima neka lepa brena zalepljena nešto naši iz tih starih vremena kad da. Je bilo lepo I 16 vrsta stolica, 18 vrsta stolova, sve je pomešano. Ima draža koju prekriva Tito koji prekriva dražu. Pa ne znam ni da li ima toga, znači to je ono pitanje. Ima neki Ratko Karadžić, ono, razumeš, I oni su na zidu I oni uvijek imaju nešto maskirano od vlasnika kafića ili žena koja služi imaju nešto maskirano na sebi. Da. O, to su tako zvane kafane jebem ti život. Da, da. U ritmu muzike za ples. Jebem ti život I kome dovede. Ove, ajmo u prošlost. Ajde. Dogodilo se na današnji dan. Au, brate. Jo, ljudi, sad se pročite najgori. Znaš, oni neki hibridni ugostinski objekti tipa disco, bar, restoteka. Mm-hmm. Menzoteka. Diskoteka u BG studenjaku u menzi. Oh. Menzoteka, mati. Bez menzi se ne možeš dobiti. Pili smo belo vino I šprajt, pa ti vidi. Belo vino I šprajt, kako se to zove? Ne znam, smo dali neko ime. Džuki muki. Džuki muki, da. Kikile mikile. Ne, Kikile mikile. A u kriglu piva potopiš čašicu Lizi, vinjaka, takozvana podmornica. Podmornica, da, sa da čaša vinjaka, da. No. Kakva rahat lokum, noge nasto, tako je najlakše službovat, kaže stara japanska poslovica. Mm. Krv ti, jao bre, kaže, dio dva brata, najgore ime klopačnicu vjeterniku, naravno. Dobra klopa kod dva brata,
Pa jebe mu da mu jebem. Odrastanje u fotogu ostavilo je tragove na mladom Bokiju mm-hmm. Dinoćoli. Ajmo ovaj da vidimo šta nas iz polja istorije čeka danas. 20. mart je 79. dan godine, do kraja godine imamo još 286 dana. Mm-hmm. Hells, hells, bells, čuješ? Ovo su pravi Hells Bells. Pravi Hells Bells. Pa, ja, nema pakla bez pravoslavlja. Kaži ti meni, prijatelju moj, da li ti si razmišljao za najluđu nešto? Jesam. Bavio sam prelepih ruskih toponja, među na sajmu, pa sam mislio da odemo neki ono Svrdlovsk, Gnjapnjovsk, Žgnjovosk, Crnodansk, Nikad Boljsk, da, ono, da, sve u kurac. Uvek Sranjsk. Uvek Sranjsk, ono, da. Kucam se Rodiosk. Da. Divna, divna mestaksk. Da, volao bih da umresk. Da. I tako, baš lepo, volao bih da umremsk. Mm-hmm. I ostalo je lepo ruska. Predivna, predivna. O, da, ono... Jebali me svisk. Jebali me svisk, da, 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 prelepo mesto. Predivna mesta. Ima i, to je predgrađe od ovoga, lokalni političar mi jebo ženusk. Da, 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 kako ne, divna, divna. A ja gledosk. Da. 1600. Da me ne bi ubilisk. 1600. Godina, ovaj, vidi, velika je Rusija. Može tu da se nađe i mesto gde ne možeš da se sretneš ni sa čovekom. Pa znam. A može i u Americi. Pa može. Da. Tako da, hajmo onda u Ameriku. Ja, da se ne sretnemo s čovekom. Mogu da se ne sretnem s čovekom, radi bih se ne sretnem s čovekom u apalačima, nego... Da, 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 nego da. U Nižnje, Sranjegradu. 1605 sveštenika Poljsko-Švedskog kralja Sigizmunda III. Vase javno pogubljeno, čime je okončana njegova vladavina u Švedskoj. Jebote, pet sveštenika su muški. Dobar početak. Dobar početak bilo čega. A, dobar početak, recimo, neke pesme od Ghosta. A? Five priests. Pet sveštenika pogubljeno, dobar početak bilo čega. 1602. Mm-hmm. Osnovna je holandska istočno-indijska kompanija, koja je monopolom na trgovinu iz Indonezije, Mali Ceylon je postala jedna od najmoćnijih kompanija. A to je Dutch, to je Dutch East India. Ne znaš koji su veći gilnici Dutch. Je holandska banda. Holandska banda ili engleska banda. Isto je banda. Ono. Holandjani su, čak mislim, i duže vremena stolovali. Moguće. 1852. Objavljen je roman Čičatomina Kobila. Američke književnice Henriette Beecher Stowe jeste predivna, znači Čičatomina Kobila, jedan od predivnih romana koji si pročita u kojoj dobi dale. Pa ja mislim da ga nikad nisam pročitao u toj, tako i pročitao sam u nastavcima onim Disneyem kao slikovnicama. Znaš, to bilo pa znači nisi čitao. Ne, bilo ti je bogato ilustrovano u onom mi Disneyem. Pa nisam pročitao knjigu Čiča Tomina Kolibu. Nisi nikad pročitao. Nikad nisam. Imali smo, ali sam bio, sam kao, ja sam to vidio Disneyove u mijene verzije, pretpostavljam. Ovaj. 1850, ne mogu ja više. Ovaj, znači, ovaj čovjek koji je ono išao na Sajon, nije čitao, smeta mu Tamijan, nije čitao, da. Nije jakao Čiča Tominu Kolibu. Kaže ovako, u mestu Ripon osnovana je Američka republikanska stranka. Yeah, republikanska mlađa od dve. 1854. Da. Osnovana. Pa onda, slušaj vam. To je Lincoln bio prvi predsjednik partije? On je snivač. Pa verovatno je. 1913. Kod Skadra je poginuo pilot Mihajlo Petrović, jedan od prvih pilota na svetu koji je poginuo u borbenim dejstvima. Tu smo mi, imamo se čime pohvaliti. Šta se desilo? Mi smo dali prvu žrtvu avijacije. Ali smo ga i prvi oborili. Jeste, Rado je Ljutovac. Rado je Ljutovac. Sada jebate, stvarno smo bili pioniri. Stvarno smo bili pioniri u avijacije, bez da smo videli avion. Stvarno. Da, da. Čekaj, on je njega je izbacio neki neki udar vazdušnjeg izbacio iz aviona. On je bukvalno ispojio avion je pao. Išao je u izviđanje neprijateljske teritorije. Ne, kod Skadra, ali tako? Ne, kod Skadra išao da gledam. Neka riba se skidala na drugom spratu i on je prolazio da vidi. To jeste razlog da izgubit glavu, ja tačno vidim sebe. Ja bih ga. Ginem zbog istih stvari. Znači, ako pogineš, ideš kod dilera ili u jebačinu, to apsolutno ideš u raju, pravu Janet. Pravu Janet Jackson. Jackson. Ovo je pravu Janet. Što mora u Janet Jackson, daj možda nešto bolje, jebate. E, Lovranski, belo vino i Coca-Cola, to se pije u Rijeci. Da, bilo mi rekao. Lovranski, kao Lovran. Pa to smo mi isto pili. Mm-hmm. Mislim, to, ali baš, to, sam, to je baš ono... To je baš ono, nemam pametnije posla. Da. Pa ne, da. Da pokvarit ću vino i Coca-Cola. Da, nije, ja sam, dobra je kola u sve što sam. A Mussolini? Mussolini isto. Znaš, Mussolini, to je sok od sirup od maline sa belim vinom. Da, belim vinom. Znaš Hitlera, ispio nekad Hitlera. E, Hitler isto, to samo ima gaz još. Da, ima dole, ima gazirani. Da. Ispio nekad Hortija. Ispio nekad Maksa Luburića. Da, ja sam Maksa Luburića. Ima spilajada tih lepih pića po ratnim zločincima. Kako ne? Spio nekada ovoga... Spio nekada Kalabića. A si pio Odila Globočnika?
sve su unutar šarf. Čikatila. Spio nekad Čikatila. Spio nekad Marisa Petrovića. Koliko nisam. Koji isporučuje decu za strelju u Kragovicu. Jebote. Koktel Marisa Petrović. Govno. Govno. Znaš ti govno. 1960. Mogu da stignem tako da... 1960. Einstein jebao ovu Mileu Marić, objavio svoju specijalnu teoriju relativiteta. Mm-hmm. To je on njoj prvo rekao, ne znam, pošto je jako kratko trajao. Da. I on je rekao sve je relativno. Sve relativno. To što mislite ja guzio 5 sekundi, da, da, to, je, to je na Marsu 12. Tako je. A on znaš što ona rekla, idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. 1922. USS Langley primljen u službu kao prvi američki nosač aviona. Mm-hmm. Koja je 1922. Znaš što oni napravili nosač aviona prema što su izmišljeni avioni? Mislim da su imali jebote još i ranije čak. Ja sam mislio da su oni imali nešto već on u prvom svetskom ratu da su imali. On je napravili zvao se nosač, pa su postavili avione. Da, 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 da. Pa onda Heinrich Himmler je naredio... Ne, ispio Himmler nekad. Da, ispobio probi Himmlera. To je mleko sa Baileysom u kojoj se sipa malo motorno ulje. Nešto pokvareno mora. Nije motorno ulje, mi je dobro. Znači, to je, to je pokvareni sok od zove u koji se sipa ono... Otrov. Da, mleko sa isteklim rokom. E, ono, otvorio je, naredio snivanje Dachaua. Da, 33. Odma. Znači, Dachau, kad je, ko je to 33. 33. Da. A to je, oni su, koji je to, znači, danas je 20. 20. marta, oni su na vlast došli 9. marta. No, naravno, 10 dana te otvori prvi logor. I rekao, tu će, i znaš ko je prvi bio? Tu nisu prvi jevri, prvi su, prvi su komunisti, socijaldemokrati i anarhisti. Sve, sve levo, protivni. Sve levo, ove, tu još nije bilo sistematsko, mislim, bilo, u teoriji jeste, ali u praksi još nije bilo progona jevreja, njih su počeli sistematski da zatvaraju, da im ukidaju ovaj, kako se to je, da ih lišavaju slobode bez zakonskog osnova, tek 38. 45. na području Liki Hrvatsko primorje Jugoslavenska vojska počela završna operacija za oslobođenje Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu. Ale, ale. Ale, ale, čekaj, imam da pročitam jednu dobru isto ovaj, na današnji dan iz 43. Mm-hmm. Pazi ovo, ovo je poslao naš slušalac Slavonac mora, mislim, Slavonija, Slavonijo mora. 20. ožujka 43. započinje operacija Brown, poduhvat Wehrmachta, Ustaša i domobran s ciljem uništenja slavonskih partizana u Brdima, obrucima Papuka i Krndije, ofanziva okupatora i domaćih izdajnika trajala je 19 dana, a protiv 12. 17. 18. slavonske brigade angažirane su sveže snage između 25 i 30 tisuća vojnika domaćih izdajnika. Ali nisu uspjeli. Nisu uspjeli hop. Naravno da nisu uspjeli. I tako je nastala čuvena, ovaj, kako se zove, čuveni hit 12. je majka Slavonije. Znaš što zvar to bilo? Bilo čak i popularno, ono što pa je Josipa Lisac mm-hmm. Mogli bismo je pustiti. Da, malo prilično etno. Ali ovaj, to je jedno od tih. Volim te akcije ovaj, koliko su preduzimane ova, pa kao ove i slično što je bilo 1943. kao za slamanje partizana na Fruškoj gori i svugde kurčena. To obožavam. Ove, tako da slavonski partizani nijesu uništeni iako su se ove, neprijatelj i njegov domaći sluge zalagali. 1960. Može? Može. Elvis Presley se vratio u studiju prvi put nakon ove odsluženja vojnog roka, tad je bio vojni rok. Jednom je jedan Elvis Presley se, rešio da nešto smisli. Da, pa on je jednog petkova sa nekoliko metkova, ovaj kad je otpušten iz američke vojske, gdje je službovao u nažnjem bio u vojsci. Tamo u Njemačkoj, Ali bio u vojsci, mogu mi. Pa bio je vojsci, bio je ceo full ovaj. A bio je full, da znači se to on bilo dobro. Ceo vojni rok, ali i roll. Ali zato što je on bio. Da, ono što je radio, nije bio odsutno iz javnosti, bio, nije snimao, nije nastupao. I ove, vratio se u Nashville, u ovaj studio i tako nije snimio. Mm-hmm. 61. se vratio odmah na top liste sa hitom Surrender, to je bio peti. Pa onda posle, ta pesma je inače Return to Sorrento. I koliko, dugo? Prerađena. Koliko dugo je bio u... Vojna. Više su bili vojni rok. Mislim da vojni rok mi baby bio godinu i po ili dve. Moguće. Mm-hmm. 64. Beatles se prvi put pojavili live na Ready Steady Go. Pa su, i to su ovaj, kako se zove, playbackovali. Playbackovali su It Won't Be Long i You Can Do That i Can't Buy Me Love. Mm-hmm. To je bilo da su imali sva tri, te tri pesme su, to je tri singla koji su isto ne bila na top 10. Ludilo. Jebem ti. Temptations izdali prvi album Meet the Temptations na današnji dan na Motortown Records ili ti Motown. Mm-hmm. Pa je onda i kad smo već kod Motowna to je bio i drug Stevie Wonder
koji je ovaj kako se zove stigao na svoju UK turneju 65. Pa je kako on je tad imao koliko 14-15 godina. Pa da, klin je razvaljivo. Da. Već sad je razvaljivo. O, što su bili bezobrazni. Eric Clapton, Neil Young su uhapšeni u Los Angelesu zato što su bili, kaže, suspected being in a place where marijuana was used. Jako dobro. Ne smiješ ni da budeš tu. Bili su u blizini, bili su u blizini ovog ovaj dnevnika koji je neko napisao pesmu Marihuana. Od prilike, i rekli su, možda je prošao život ceo jednog dana kad sam te sreo. 1968. band koji me najviše nervira na svetu kad ga vidim u tim 60s kompilacijama, Dave D, Dozy, Biki, Mick and Tick, su stigli na prvi ovaj, svoj jedini ovaj, UK koji hit, The Legend of Xanadu. Pa je onda naši na 69. su se venčali John Lennon i Yoko Ono u Gibraltaru. Mm-hmm. Tamo su ovi, kako se zove, tamo su proveli su svoj honeymoon u Amsterdamu gde su ono ležali bed in for peace, znaš on kad leže u krevet pa ne ustaju ono. Pička je materina. Znači bukvalno se pretvaram se, pretvaram se. Jugalnatskins. Pretvaram se u ono američkog, ono da, ratnog muškača. A pretvaram se u onog Pretvaram se u ovoga bre, kako se zove jebote... Pretvaraš se u onog se ovaj crnca iz ovog, kako se zove, iz oficir džentlmena. Glumac, stojim, stavim ovdje, sad skoro preminuli preko godine, bože, ovaj... Ne znam, nije ni važno. Robert Duval u Apocalypse Now. Evo, Robert Duval, se pretvara, da idemo okolo tamo. Ne, ne. Ja bi, Death from above. Ja bi se pojavio pre toga na Gibraltaru i kad bi neko pitao ili ima neko nešto protiv, ja bi ustao i rekao, ja imam. Ja, sve imam protiv. Imam ja sve. Što, to je žena Japanka. To je žena Japanka, vodoravna vagina. Vagina je vodoravna. Vodoravna vagina neće valjati. 1970. na isti dan se venčuje David Bowie s Angelom Bowie. Aha. Ove, razvili se 1980. 10 godina Joplin, skladnog braka. Janis Joplin stigla na prvo mesto top liste sa Me and Bobby McGee. Mhm. Pa je onda ovaj, tu bio možda, može da se kaže, i Slade 73. na prvom mjestu. Na današnji dan 73. Slade izgleda prvom mjestu. Come on, feel the noise. To ćemo sad pustiti. Girls, grab your boys. Znači, imaš na spoticaju. Ma imam ja negdje sam. Imaš, ako nemaš, no, imaš na spoticaju. No, no. Pa onda tu su bili i 76. su i na današnji dan na albumom. Album chart prvi stigli, tvoj omiljeni status quo. Gde su potpisali ugovor sa kompanijom Levi Jeans i njihov album se promovisao uz Farmenke. Sećam se tog perioda. 76. teško da se sećaš. Sećam se, imam tu ploču gde je sve, u jeansu. Svi su u džinsu. Ti rekao sam daš 77. otvirali svoj posljednji koncert, nakon toga Mark Bolan umro. A, baš mi je žao njega. Lou Reed zabranjeno da nastupi u London Palladiumu because of his punk image. Kako je dobro, sviđa mi se ovo. E, ima da se uzme za 2000 dinara u dobrom stanju New York Lou Reed u onome Rockfire shopu, ću da uzmem, kupit ću. U dobrom stanju, ne nisam ga našao za manje pare. Koje izdanje? Naše? Pa mislim da je Jugotvan. Ma nemoj me jebati, nema što tako, nemoj da 2000 dinara. Pa nema, čoče, za manje. A neka puše, naći ćeš za 1000 dinara. Deš ga naći 1000, nema, čoče, ti ne postaviš ga oči. Jebote, nema. Ako nisu ukršene, ma dete. Ma daj, ma nema, 2000 dinara za domaće izdanje, neka jedu govna, bre, pusti CD. Mađo, nema. Pusti CD. Ma nema, mi je. Ma neka se te... Imam NP3. Kako mi idu na kurac sa tim cenama ploča kreta. Da, znam, ovo je dobro. Če on domaće izdanja izdata u 100.000 primeraka. Nije baš u 100.000. Ma nije, nije izdata jako. E, da u zemlji 100.000 ljudi slušalo Lou Reed, New York ne bilo rata, jebate. Bilo bi. Ne bi, slušali su Harisa Džinovića i Cecu, jebate. A slušali su pre toga 50-ih i on rock and roll, pa im ništa nije pomoglo. To nema veze, tad nije bilo drugo, ali kažem ti, čim si narodu dao da bira, biro je sranje, pičko. Nisu ni dali narodu da bira, oni su narodu sipali to što treba da sluša. Ne znam, ja objavim Lou Reed ne kupe, jebate. Kupe Lou Reed, ako im se Lou Reed reklamira, jebate. Pa ne reklamira, kad se reklamira, kažem, dajte vina od sumom, dajte cigareta sto. Hoće ti kažem, nije ga bilo 100.000 primjeraka, bilo ga je u 5.000 primjeraka. Ma ne, mi priča, bilo je sigurno više. Nije. Ma. A vidiš, imaš možda, pogledaj na jugu papiru, imaš to kako pričaju ti ražima. Sigurno više. Kad pričaju ti ražima, pa baš se Inča Škarica priča kao koliko košta jedno licencno izdanje i kao fazonu licencne izdanje im se isplate samo u 10% slučajeva. A ovo ostalo izdaje zato što smatraju da bi bilo dobro da ljudi mogu da čuju to kod nas. Jer Lou Reed svakako nije bio isplativ u Jugoslaviji od 90. Kad je zašao New York? 89. Tako nešto. Pa tu negde. Na današnji dan umreo Kenny Rogers 2020. Mm-hmm.
da je sramota. Fuj, žubrad jedna bezobrazna politička. Fuj, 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 govna, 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 govna. Stvarajte govna i gušte se govnama. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Kakva Koliko divna pesma. Odlična stvar. Još više volim u izvedbi The Crack, no, a još manje volim u izvedbi Four Skins. Znaš, Four Skins tuži u svirali. Samo slet. Ne, Crack su još lepši od svirali. Ja vidim. Ove, nisi čuo. Nisam čuo. Ove, da vidimo kom je rođen danas. Ajde bim rođen danas. Da li hoćeš da te pogodim Napoleonom Bonapartom ili Može. Pre toga sa Andrejem prvim turskim sultanom? Pa pre toga ću Anžej prvi. Anžej prvi sultan. 1811. Napoleon drugi Bonaparte, francuski car. Znači to je drugi Napoleon, a ne prvi. A, njega ne priznam. Da, da. Henrik Ibsen, norveški dramaturg, čuvena Ibsenova teorema pozorišnog sklada, koja kaže, ako se daska koja život znači pojavi sa dva eksera u tvojoj glavi, znači da te ujela kobra. Tako je. Znači, to je stara norveška poslovica i danas se priča. Jesi bio u kafiću Čabra? Jesi bio u kafiću Čabra u Veterniku? Čabra, kako nisam? Šprajte, popiš jedan šprajter. Da, kao, popiš šprajt kao deda Cvrcika. E, pivo, koji pije šprajt. Pivo i Pelinkovac smo lokalno zvali irački metak. Ala nervira, ala nervira. A sećaš gomili izmišljenih vrsti ganđe tamo negde da je krajem 90-ih? Pakistanca, si probao Pakistanca, si probao Šiptera, si probao, brate, e, bila je ova, si probao španski udarac, si probao češku sprdnju, si probao češku sperma, finsku zezalicu, si probao norvešku zebanciju. Da, ruska sekačica, ne bila je različita. Bila je, bila je. Čibura, čibara, si probao... Mako, čabre su bilo. Čabra, da, da, da. Preger, jugoslovenski pijanista Preger 12. Da, da, da. Sudija Pregeru, onda Richter, sovjetski pijanista. Mm-hmm, čovjek koji je svirao svoju skalu. Kad bi svirao skalu, došlo bi do malog seizmičkog poremećaja. Ne znam da znaš što je. Zato njegov, po njegova skala je i najteže za svirati jer ti strese tlo pod nogama. Njegova i Merkatorova skala su ti, vrate. Tako je, tako je. Merkator. Karn Reiner, američki glumac, komičar, reditelj, scenarista, producent i pisac. Premijenio 2020. Velika faca. Pa, Branislav Rom Jerenić, ne znam daš za njega. Da, Branislav Romko Jeremić. Tako je, srpski glumac. Mislim da budemo, jel da, korektni, iznad svega, i retarti. Zatim Lipe Perija. E, regi muzičar, tako je. Prema, kad je rođen Lisić Perić? 1936. E, matori čoveče. Lisić Perić smo čak vidjeli. Koliko se taj napušio ganđa? Lisić Perić vidjeli na nekom egzitu. Bio na egzitu, jeste, da, da. Bio Lisić Perić jednom sa njegovim, ako se ne varam, nastupio je i sa bubnjarom od Bob Marley. Bob Marley, to je bilo da, da, da. Ali nije to bilo sa Lisić Perić. Ne, ne, bio, Bob Marley bio je kao zvezda prvog egzita. Da, da, prvog egzita. E, znaš ko dolazi? Finley Quay. Da, dolazi Branko de Gaia. John Schwein. Ko je on? On je menio peškire Bruce Willisu. Na posljednju skautu. Evo te, ko dolazi? Dolazi Dragana Joković. Ko je ona? Ne znaš, ona je... Riba što je urti pobjeda kad izađe zatvore. Ona je prala set nakon ljubavno srpski način. To je velike taj stepen poznatosti. Une, sad je, gde sad radi? Sad pere, ono, u muzeju. Mada istini za volju, ti, istini za volju, te siromašne zvezde, soul, regija, dancehall i ostalo, to je meni jako interesantan fenomen. Kako je? Da se oni furaju, kako su, znaš, kao regija super start. To ti je jamajčanski termin za ono nema pas za šta da ga ujede. Jedna dođe, tako ti je neki majstor. Tom fazonu, da. Pa da, kao sve, kao, je, dolazi Denis Al Capone, ali misliš, ne znaš šta, ono gari, ono fazonu nije jeo na kašiku 20 godina. Ono. Da, ej, dolazi žrtva Metesija, ko je to? Pa to je čovjek kome Metesi prodao lažno. E, on će biti, kad ja pravim bujem festival, on će biti glavna zvezda. To će biti žrtva Metesija. Žrtva Metesija svira. Čekaj, on bio nešto, ne, ne, samo ga zajebo ovaj. Zajebo ga ovaj, ne, seri, kako ono ćemo ga vidimo. Seri, ga vidimo. On pevao o tome, sve pesme su mu u tome, jako je Kupio lažnu gitaru od Metesije. U stvari nije bila gitara, nego bas. Mm. 1917. rođena je Vera Lynn, pevačica, glumica i ostalo. Pat Riley je američki košarkaš, pa onda... Mm-hmm. E, William Hurt, američki glumac, 1950. godište, napustio nas 2000.
William Hurt, odličan glumac. 22. jeste, prenovno. Da, Alice Cooper 36, Jerry Reed, gitarista svira sa Chetom Atkinsom i Elvisom Presleyem. E, Holly Hunter je, recimo, ima rođen. Holly Hunterkinja. Na današnji dan rođen Jimmy Vaughn, brat Stevie Ray Vaughna. Ovo bi baš mogla na taj festival da će nastupati ovaj gospodin Žurca Metesija. Pa onda, ovaj... Karl Palmer iz benda Atomic Rooster, za koje sam mislio da je atomsko sklonište za strano tržište. Pa je onda ovaj, na današnji rođen Fonzo Martin iz Steel Pulse. Steel Pulse je jedan od najvećih reggae bendova u Engleskoj. Ovaj, dobri su. Vidio sam ih malo na, na ovom, kako se zove, na Rebellionu. Znaš koji su dobar? Ko? Marijana Mićić. E, rođen na koji dan? Na današnji dan 83. godište. Rođen na današnji dan Ian Rossiter. Ian Rossiter. Ta, Tanja Savić, ove, i Srška pevačica, ti voliš. Evo, recimo, jedan žitelj Nove Pazove, koji je to postao silom prilika, Ian Rossiter iz grupe Stereo MCs. On je Stare Pazove. Pa da, je Stare Pazove, ta oni žive. Slim Jim Phantom rođen današnji dan. Na današnji dan je rođen Slim Jim Phantom, bubnjar Stevie Keca, jedan od najboljih bubnjara. Jeste, jeste, jedan od velikih faca. Da. Kako je mršav i sav je paukast, mamu, a lep. Da, sav je paukast. A lep, a lep čovek. On je, mislim da je on na početku još karijere mazno neku mačkicu ultra bogatu i da je on s njima rekao, zbogom, zbogom svima, idem dolarima. Tako je. Ne znam da li je to tačno ili je to jednostavno samo ljubav bila, svašta se o tome pričalo, ali sjajan. Na današnjem rođen je gospodin Alex Capranos, to je vačpe iz Franz Ferdinanda. Odlični Franz Ferdinand stvarno. Ja moram reći, ja sam kupio, kupio sam onaj njihov album na original CD za 150 dinara na Svelijskoj pijaci. Tako je treba. Sam mi stoji u kolima pa ga vrti. A kaži mi, voliš Chestera Bennington iz Linkin Parka? Oni kako se album, you could do it that way, you could do that way. You can have it so much better. Da, you can have it so much better. E, taj album sam kupio. Čekaš malo da mrzim Linkin Park. Ola, mrzim Linkin Park. Ču, kako je sranje to je. Koje sranje? Jeste, ubio se 2017. I sve nas Smrć. Liče, sve nas liče sranje muzike. Henry Jettles Lancaster počeo slušati svoju muziku. Vajaš Kotroš. Vajaš Kotroš. Tako je. Mađarski punker. Pa, Vladimir Savićić Čobi 2009. Bičo, brate. Glumac i muzičar, odličan. Čokolade male, to davao je on. I David Rockefeller 2017. I Bogati umiru. I Kenny Rogers 2020. Da. Jesi li gledao film Zafranovića Okupacija u 26 lika? Ne, nisam gledao. Šteta, veoma dobar film. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. E, otkrio si Loudwire intervju, što to možeš gledaš sve te. Imaš te, te Loudwire pravi te sve no, gitar police momente, gde ti dobri koje voliš, gitaristi i basisti pričaju kako postavljaju muziku i šta radi s njom. I setup i sve živo. Kako što pod stare dane, znaš, pa ja nemam ni 50 godina. A dobro, da. Nemam 47 godina sad napoljati. E, znaš kad se ja to, brate, slušao, nisam imao pojma čemu pričao na zasvijem gitaru. 47 godina imam, jeba me više. Evo, ja sad upravo kontam da je ovaj Brian Baker totalno u mom fazonu. Znači, sve što svira, ne da su ono sviračkom jebote, da ja i on sviramo, da smo isto gradili pesme. A, kako voli? Nisam znao jebote. Kaže Fat Mike, nema, niko ne voli, niko ne može kokaina protrat kroz nos ko Brian Baker, kaže kesu. Pa zato izgleda. Kesu potroši. Pa zato izgleda. Mršavko, mršav, mršav, mamu punker. Mamu jebem, ne jede on ko ja ujutro. Ne jede ujutro, on, on kad ti je burek, on zvizne lajnu i onda svira. Jebi ga, to je to. Da, dobro, čiča radi, materi. Odličan, odličan. A, neka, a neko će bio u bendu koji je izmislio Straight Edge, pa ti vidi. Eto. I to, znaš, to stalno govori. Kao, ajmo riđu sve, ako tu fora, kad god neko vidi o šmrče, on kaže, ja mogu, ja sam izmislio Straight Edge. Kako govori. Da. Jako dobro. Ove, ajmo u Hidmet mladine. Moji mladi. Prijatelji. A čujete ga i u Fake Names, ovde vrlo često pustimo, tako da... Ono, Bad Religion, Dag Nasty, Minor Threat, Fake Names, Beach Reds, da, ispomagao još u gomeli bendova. Osvirao je, dobro, pravi, pravi scenski ratnik. Tako je, tako je, u haosu radio produkciju na pesmi Liman. Mislim, čovjek jednostavno svuda, svuda bio prisutan.
Vreme u Srbiji, pa hajmo da ga pogledamo. Ladno jutro, jebem ti sunce, ruši u džepo. Ružno je ružno na polju. Nije nego je ladno, ošte nije ružno, samo je ladno. Sve lažem, lepo je na polju, lepo, ladno. Ali na ostale, ovaj, na ostala čula nije. Ne znam, samo da pitam da nam ne posmrzava ošto je procvetalo. Ne može posmrzava, nije nula jebika. Bilo minus jedan u nekim delovima. Nije jebika, kod nas nije bilo. Bilo na planinama, nije ništa od minus. A je da su bili ovi neki, da je bilo mraza, to su ti neki, što se kaže, po zemlji mrazevi, nisu tu stepeni u Subotici, Somboru, Novom Sadu, Zrenjanin i Kikinda na Tvorkače, koliko i Banskom Karlovcu. Loznica Mitrovica 3, Valjevo 6, Beograd 3, Jaka 3. Jaka 3 je... Kragujevac, Petarda, Smerska Palanka, isto toliko, Huge Gradišt, Trica, nije 3, Baba Čepala si. Uh-huh. I Blacktop, Krompir 0 tamo. Neđetajn 9, možem se Zlatibor minus 1, to kažem samo na visoki. Ja bi u Požeg. Tako ponikom je na 6 jutro. Malo sveži ovako. Kuršumlija 4, Kruševac 6, Ćuprije 5, Niš 4, Čezač 7, Niš 3, Vranje 2. I tako gore kod nas teška vedroća, ali i hladnoća. Ne, lepo. Danas će biti vedro. U susret proljeću. I lagano rastu temperature sutra prekšto napravo nedelju ćemo imati 20 stepeni. E, to mi kaži, bez 20 ne počinjem. Do JJ-a. Jedite jabuke s njuskama, ali prvo ih operite. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm! 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. 47 godina mlađi imaš, jebem ti sve, ne bi ti nikad dala. Hvala. Tako da znaš, nećeš nikad dobiti ove te godine. Hvala vam. Kaže, kakav je album mlađo? Kakav je album mlađo, Franca Ferdinand, da si ga preslušao? Dobar je album, sad nije da sam pao na dupe, ali je dobro, moram priznati. Mi se sprdamo što želiko Jokić. Imam i koral, imam koral pored isto album, jednostavno, onda nema. Idu sprašati za pranje veša, a kad je još status quo išu uz Čakšire? Bre, sretna sam vremena kad je status quo išu uz Čakšire, samo da znate. Ove, moram sam davim sad za 8 i 10 da vam prvi put pošaljem poruku. Mlađe obavezno da pogleda Insta at Orlov, donje crta family sa 2 y-na. Niko nije si isitalo za osjećaj miris post-sovjetskog kuvanja na slici. Ne znam, čekaj. Ove, za pitanje za Daška, da li je HBO režim samo verzija bele lađe za engleskom ili ima tu kvaliteta? Ovo ste jako dobro, jako dobro. Ovo je najtačnije na svetu. Orlov, kako? At Orlov, donje crta family sa 2 y na kraju. Mhm. Ove, da, HBO je teško bila lađa za zapadnu publiku, je tako dobro rečeno. Baš tako, apsolutno, teška lošina od serije. Znači, žali Bože pare i ideje. Dobra ideja, loša izvedba i loša, a što nego je svega, idem jako na onu stvar, ovaj, vizual gadni cijela slike, koja je tako nekako bez veze. Bez veze, vidi se, neko baš nije se potrudio. Znači, za razliku od Molvanije, koja je dobro izučena. Ja bogu, zašto nam ovo šaljete? Tebi. Pa što šalje drugo nešto? A što mislim? Šta si dobio tačno? Šta radi Orlo Family? Ne znam, ako je Orlo Family, jako strašno. Na Rusiji 80-ih jebote. Kakvi su čovječ. Ove, jeste vidjeli Beogradski tiket juče izbacio novu pesmu koja je sve. I Republika Šumske. Da, ne, imam ja bolji. Pa gde imaš bolji? Imam bolji. Imam bolji. Imam jadnije. Znamo, onda ostavi to jadnije za sljedeći put. Ne, sačekat ćemo. Sovjetsku mamu. Svi su videli. 80-ih. Da, a što poraš to danas? Zato je zabavno, što li to radi danas? Nije pa to... igraju se. Pa da, igraju se. Pa naravno, ne, nego dobro bolešte, da su ovako snime. Nisu stare fotke, to mislim kao. Ove, ne, oni odlično se zajebavaju, ona suši kosu u rerne, sve je ona napravila, da. Krpice je vezala da ono, jako je dobro. Kad bi samo mlađi uspio da salje stravu od novih stvari, nauči da spozna Spotify i Deezer, to bi bilo što god. Ove, da se razumemo, ja poštujem njegovu strast ka skupljanju MP3-a u folderima. Poštali smo ovde sa Spotify. Bilo je, bit će još, brate. Če, to kad se jednom krene, ne može se stane. Pa imamo, znači, tražit ćemo, puštat ćemo, šta se... Ovej... Kaže, antologijska scena u Velikoj Srbiji kada zovu stvar u Black Keys, Misa Trafaretka i Mladić Ira Poki, da li... Ne znam šta me ljudi, ali muzika je baš dobra. Ha, eto, hvala. Ovej... Ništa slučajno, su kenjalo nas, obično je sranje muzika, ne znam šta se desilo. Dobro, dobro, mladene, prijatelji, druže, brate, u drugom satu, hej, daj nam novine, da bacimo poglede.
Vidjet ćemo. E, juče sam... Štrudle, posni paprika, što pet načina. Juče sam slušao kratki izvedbu Đilasa u Skupštini. Eto, to je bilo interesantno. Ajde malo ti da nam pričaš politiku. Hajde. Hajde malo. Možeš pričati. Nastavnici vode borbu sa ChatGPT-em. Mhm. Dobro, ovaj, kako se zove, šta još imam u Beogradu dva puta na glasanje, tri mjeseca. Kako ja volim tu blicu, evo Klačara jebate, opet Klačara. Čitaš šta je rekao Klačara, ti se opet prikenje? Ne, mene, možeš Blicovo, to blicovo kao kvazi objektivno izveštavanje, kao eto, opet izbori, znaš tako to, tako kao... Tako normalizovanje svih ono fašističkih sranja koje vlast radi. Mm. Nije kao Informer i Alo i Srpski telegraf novosti da piše kao to, brate, udri samo i kolji. Blic je onako poznat, a Beograđani opet na izbore. E, kako je to ludo. Kao, ne, šta nas zadesi? Eto, to eto kao mala zanimljivost. Luda eto, planeta. Ono, mrš, ono kao da ne znamo zašto se to dešava. Idemo ponovo na izbore, jer SNS nije pobedio, pa moramo opet, dok ne pobede. Ono. Kako je bedno. Ono. Dok li ćete pucati penale dok ne damo gol? Dok, tako je. To je to, dok ne pobedimo. To mi najde, ta blicova jadnost. U tom tonu tako kao, baš, to mi baš ono kao ne neke comic relief emisije 90-ih na tipa ipak se okreće, razumeš, kao eto malo nije sve klanje beba, ono ima i ovaj ima i čoveka koji se alergičan na vodu. Ja. Pogledajte, baš je zanimljivo. Ostanite uz nas, biće grozno. Mhm. Generator. Ajmo. Better Legion. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ej, ovo je bio Del Shannon, to su verziji sa, gde mu pomaže ovaj, kako se zove, Bože. Ko mu tu pomaže? Todd Rundgren, ili tako? To je verzija iz serije. Iz Story. Mislim da Todd Rundgren više manje Del Shannon. Kasnije, jeste. A ovaj, pre toga smo slušavali, ako se ne varavam... Elvis Costello. Elvisa Costella, jeste Oliver Zarmi. Večeras u KC gradu u Beogradu Super Suckers. Eto, da, da, ja ću da se potrudim da idem, da, ajde, trebalo bi. Ovej, vrijedite li duže, brate? Da najavimo Super Sake. Pa daj se nekim, recimo, Sleepy Vampire. Ne, Sleepy Vampire, nego ću Rock'n'Roll Rack, Push, Pretty Fucked Up, Scan Tanner, Scan Face. Znaš što je ovo kratka, pusti dva puta, pošto je dobro. A, ovej, da li ste možda čuli priču, koju vrlo rado priča, to je priča o izbacivanju naprednjaka iz ulaza. Policija se uključila sada aktivnije u kampanju SNS-a. Tamo, ukoliko recimo odlučite da izbacite SNS iz zgrade zato što proganjaju stanare na nelegalan način, možete da se naravno zamerite policiji, koja je jedno od najvažnijih aparata Srpske napredne stranke je u njihovoj kampanji. Šta se dešavalo? U jednoj zgradi u Beogradu su upali i radili su, na primjer, oni će ti naravno kao i sve što radi, licemerno i pokvarno i bezobrazno, do ono mere da te teruju da poludiš i prolaješ na lakat. Oni će reći kako njima ovaj žuta banda i tajkuni i nikad reformisano sudstvo u saradnji sa Sorošem i novim svjetskim poretkom ne da vrše najobičniju kampanju od vrata do vrata. E sad, sve bi to bilo lepo kad bi to bila istina, naravno oni ne vrše kampanju od vrata do vrata, nema ništa ovaj loše u tome da ni čak i sa stanovišta vlasti svako ima pravo da kaže dobar dan, oni ne rade sledeće, oni ne kaže dobar dan, mi smo iz Srpske napredne stranke. Nego oni kažu samo da nam potvrdite vaš glas. Dobar dan, mi, ovako to treba da izgleda. Dobar dan, mi smo iz te stranke. Zanima nas da li imate malo vremena, da li možete da nam odgovorite neka pitanja, voljeli bismo čuvati to i to, evo možete u našem programu čitati više u našem štampanom materijalu, postavite naš sajt, da šta mislite, da li, ako sad kad ste čuli, da li možemo možda računati na vašu podršku i simpatiju. To je kampanja od vrata do vrata. Podizanje svesti o nekoj stranci i njenom učešću na nekakvom predstavu. Ne znam čemu kampanja od vrata do vrata u stranci koja je prisutna u svakom trenutku 365 dana. Nema veze, imaju legitimno pravo. Da, i oni se kriju iza tog prava da bi radili sledeće. Dobar dan, mi smo za Aleksandra, mi smo iz tima Aleksandra Vučića, sad mu usreš, jer on kao, je, pa, naravno, kod običnih ljudi to ima izaziva strah, jebi ga, ja ne znam kako, ali kod ljudi se to dešava. Dobar dan, nas je poslao Aleksandar Vučić, vi ste taj, tako ovde je. Živite sa svojom decom i porodicom. Da. Ljudi jako vole kad im pominješ decu, pogotovo kad ti otvori vrata nepoznata osoba i kaže, jel ti imaš i decu i tu su ti, znamo gde spavaju, otprilike, to je poruka. Vi ste taj poslovite po imenu i prezimenu, znači znamo ko si, znamo gde živiš, znamo koga imaš deca, znamo gde su deca. I šta mi hoćete glasati, šta kažete za politiku koju vodi predsjednik Vučić, će podržati na svim izborima na kojima on ne učestvuje, ali se kandiduje. Šta kažeš onda, razumeš? I na što to liči? To je klasično uterivanje straha terorista. To radi, znači ni pojada. U nekom slučaju dobiješ olovku i kilo brašna ili litru ulja, ili vino, pošto je Aleksandar Vučić veliki ljubitelj vina.
ako si im se baš jako dopao ili baš imaš jako puno sigurnih glasova. Uglavnom, to je jedna kampanja gde se građanima sugeriše kako da glasaju i šta će se desiti ukoliko ne glasaju i pritom ne samo da oni glasaju, nego da nabave još nekoliko glasova za... za srpsku naprednu stranku. E, kad se to radi, onda je građanima malo pun kurac, jer nisu svi građani ove zemlje posrani, usrani i uplašeni. Neko odluči tome da se suprotstavi i kaže ne u mom ulazu. I onda su se u jednoj zgradi organizovali ljudi i okupio ih je čovjek koji je profesor fakulteta u penziji, politički nauka, ako se ne varam, koji je rekao ovako, ne možeš, šta to radite, čuli smo vas šta radite, prozivate ljude po imenu, terorišite ih u stanovima i zahtevate od njih poslušnost partiji, zatvorili su ulaz, zadržali su tu i pozvali su policiju. Mm. E, međutim, policija došla, ove ovima samo rekla da idu, a ovi su, da bi se prvo izvukli, pozvali direktora PIO fonda, jednog od viđenijih tih bednika sileđija na prednjačkih, to je jedan odvratni fičfirić na mestu direktora penzijskog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, koji na ulici maltretira ljude koji su protiv Aleksandra Vučića, maltretira političke protivnike i lično učestvuje u ovakvim kampanjama za strašivanje građana. Mm-hmm. Pritom to radi sa, ne propušta da pomene ko je on, da im on daje penzije, da ukoliko njemu stavno na zub će biti preispitano kolika i kakva im je penzija. Znači, on jednostavno koristi sve banditske metode koje mogu da smisle, kako se zove, ne bili naplašili građane, da im ne padne pamet da razmotre glasanje za nekog drugog kada za to dođe vreme. E, oni su takvi ljudi zadržali ovaj policiju. Policija udaljila ove aktiviste srpske napredne stranke, ako ništa drugo, ono zbog deeskalacije cele stvari, i sve okej. Prođe nekoliko dana, svim ljudima koji su učestvovali u tom izbacivanju naprednjaka iz ulaza, stigne poziv na informativni razgovor, znači u svojstvu građanima, svi se odazovu, tamo im naprave u Idurmu da ih neće pustiti, tamo im naprave tu pandursku foru, da kažu dođite tad i tada, pa onda proglase 15 minuta kašnjenja i onda to više nisi dobrovoljno došao. A zadržite na rampi. Znači, jedan pandur koji ne zna šta je, navodno, te zadržava tamo da bi termin, kad su ti rekli da dođeš, prošao za ne znam koliko minuta, da bi ispalo da nisi baš došao svojevoljno, nego da je kao... To je jako kao dobro izgleda u postupku protiv tebe, da nisi došao kad si... Da. A svi jesu, a onda ih drski pandur ih na rampi zadržava i ne da im da, kako se zove, da uđu na vrijeme. To je još jedno trikova kojima se služe. Tako da svi su dobili kako se zove, svi su dobili pozivali i rekli su da oni nisu imali pravo da vrše nikakvo građansko hapšenje, svi to nije bilo građansko hapšenje, malo nisu zadržali nekog za koga veruju da krši zakon i pozvali policiju. Nisu da ono, mislim, može se reći da je bilo građansko zadržavanje, jer su ti ljudi koji su ovih bili sprečeni da svojom voljom napuste ulaz. Ali postoji, kako se ja ne veram, u našem zakonu postoji institucija građanskog hapšenja koja nije pravo hapšenje, nego zadržavanje prekršioca do dolaska policije. Na primjer, ako si ti video čovjeka koji krade nešto, imaš pravo da ga zadržiš, da mu uzmeš to što je ukrao i da kako se zove, i da pozoveš policiju. Znači, ako je tebi ukrao, ako si video da nekom... Jer mi imamo i tu čak u našem zakonu postoji to, tipa... nesprečavanje krivičnog dela ili nesvedočenje krivičnom delu kad je više nego jasno da si bio u prilici to da uradiš. Znaš, tako da ti možeš čak da budeš, ti si, možda budeš čak i odgovoran za nešto što nisi, nisi da se nisi mešao, a moglo je, razumeš, ako ništa drugo, bar alarmiranjem, znaš, misli to rijetko kada se desi. Teško to da može se ali, da, ali ovo je baš bilo, znaš, i onda se oni će naravno reći da su oni bili u kampanji od vrata do vrata, niko od tih ljudi, ja ne znam da će iko tih ljudi kojima su zvonili na vrata i popisivali ih tamo kao polutke, imati mude da kaže da, otvorili su vrata i oslovili mi imenom i prezimenom i nabrali mi članove domaćinstva. A to stalno radi. To im je faktor radi kad zovu telefonom. Mm-hmm. Jer to je njihov, to je u stvari jedan, to je klasičan mafijaški, reketaški pristup. Da, to je neko njih naučio. Mislim, oni su dobili, neko? Dobili su instrukcije kako se to radi. Da, samo što se to radi. Tako njima kad god ih stranka šalje u neke prekršaje, stranka njima kaže da će biti u prekršaju i kaže im kako da se izvuku u odnosu na to kako, šta da rade, u odnosu na to ko ih je video, kako ih je video, šta ih je video da rade, šta ih je čuo da rade. I ako si primetio, oni u većini slučajeva izbjegavaju konflikt i beže iz ulaza. E, i to beže tako kao fukara koja zna na kom bednom zadatku je i čak ih je sramota, krivo lice. Šta radite to? Ništa, mi samo, dakle ste vi, mi smo studenti iz, jedno se povlače i beže da ti što prema, pogotovo koji snimaš. U nekom broju slučajeva kada je u pitanju neko poput tog Relje iz PIO fonda ili nekog tako malo ono, kako kažemo, otvorenijeg naprednjaka, jer većinu aktivista Srpske napredne stranke je sramota
da rade to što rade, pa se dok to rade pravi da rade nešto drugo. I kad ih suočiš sa njihovim delom, bude vrdanje, bude ono, bude poricanje, bude samo želje da se što presklone iz situacije da budu viđeni kao kao prljavi smrdljivi bedni šrafovi i govnak što jesu. A ovaj ali u nekom broju slučajeva kad je ono, kad je lik tako neki funkcioner, neka njuška, a ide lično na teren jer oni imaju taj fazon da moraš okrvaviti ruke svakih nekoliko meseci da dokažeš da si u, jer su oni ipak navijačka organizacija, imaju to banditsko, razumeš? Imaju to banditsko kao tipa nisi još šest tuča brate bez tebe već ono, pa ne može brate, pa ja sam reći nema pre brate, jedno mesec dođi na tuču brate kad zakažem sa ovim drugima. E tako i naprednjaci rade. Moraš, nema veze što si direktor PIO fonda, moraš s tim što ovaj još i voli. Ovaj ti je on, ovaj ti Gebels, razumeš, ovaj ono, ne mogu da zamislim svet bez Aleksandra Vučića. On je potpuno vezao svoju, ovaj kako se jer je on lik je potpuni bandit, ono, potpuni bandit. I onda je ovaj oni znaju da oni čuli znaju da bude bezobrazni prema građanima. Samo kod toga se vide što sam ti juče poslao ovog Simonovića, da, iz Grodske, da, onaj čovjek koji je zapalio kuću novinaru Milanu Jovanoviću. Koji je zapravo, da, koji je organizovao paljenje kuće novinara. Koji je organizovao i naredio paljenje kuće novinaru koji je tamo apsolutno lopovčina sa Željeznice, znaš da ga znamo, da čovjek koji je krao sve. Jedna besomučna seljačina koja ono krade sve što nije dobro zavareno. Bandit, siledžija, gangster i ono šupčina jedna ružna i pokvarena. Koji se sada po Karabasu, koji se posveđao zapravo sa nekim svojim, sa svojom ekipom? Bila je snimak nekih isto na prednjačkih fukara koji nešto tamo drpaju, pa su se posvađali, došlo je do ono tuču svinjcu. I ti na način na koji on odgovara toj ženi koja ga najbrutalnije, najprostačkije proziva i zakuva s njim da bi on odreagao, ti vidiš sebe, njegove usranosti, vidiš koliko je on zapravo povezan u tom celom. Svi su povezani, nego se desilo da u momentu kada je previše bio bahat i previše javan u svom, pa kad su ga ono, pa on je nikako, on je bio u pritvoru oni toga, jer je van svaki sumnje dokazano, ali on je kraju, on je oslobođen u nekoj većoj stanci. I onda su se oni pokarabasili oko neke krađe. I to je ono čemu mi možemo jedino da se nadamo u borbi protiv SNS, da će oni implodirati. Tako, će se posveđati oko istog kafića. Oko teritorije. Ali interesantno je bilo kada u jednom trenutku kaže njemu jasne, sram te bilo, mi smo te branili na sudu. Da. Znači, dok si palio kuće poštenim ljudima, bio si nam dobar, a sad si bacio oko na nešto što mi već krademo. Da, što je naše. Sram da te bude. Đubre jedno, smrdljivo, govno jedno. Pa ne, to je što zla žena koja je govara. Koja je ista, koja je on. Da, pa sad je, pa jesi krao, pa se u te uhvatili. Pusti sad nas koje još nisu uhvatili. Stranka je rekla da možemo sad... Što od nas? Dozvoljavali smo da malo mi sad krademo jer nas još ne znaju. Skloni se, dovoljno si nakrao. Kradeš ceo život i nije ti dosta. Daj malo nama da krademo. Da. Što je ono momentu ti gledaš? Oni se prozivaju, nju je neko prozivao, on valjda se znaju da to je njegov lažni profil. On je pisao nešto sa lažnog profila na nju. Da, oni su se pokarabasili kod neke teritorije, kod nečega. Naravno lopovčine, znači. Ali tačno vidiš on koji sad mora malo spustiti loptu jer je kao stvarno nakrao pun klinac stvari i to ne bi sad da ostane bez toga. A opet u naravi mu je da krade dalje. To mu je preti iz pljačke, bre, jebote, peti iz pljačke, si razumeš što je to. Znaš što je neverovatno? Mi smo stvarno zemlje u kojoj čovek, diler kome ukradu kilu kokaina, stvarno može da pozove policiju i prijevi krađu, da policija to vrati. Vrati, mi smo ta zemlja. Zato što... Dobro, mi smo zemlja koja je čovek koji ima, prodaje kilo kokaina je čovjek koji je u sprezi sa svi, pa zato ti kažem, mi smo zemlju koja je stvarno kriminalci... Neće zvati za onog što prodaje pod gram, što je razdelio gram. Mi smo zemlju koje kriminalci mogu da računaju na zaštitu policije u ratu s drugim kriminalcima. To je fenomenalno, znači, umjesto da dođeš umar, izbaci njih i Nemce. Ovdje policija dolazi da zaštiti jednu od strana u kriminalnom delu. Kapiraš, ono kao kad bi se ono, u tuči ono, Delije i Grobara, policija je na strani Delije, umjesto da je na strani od njih oboje, ono, spakuje da ih više javnost ne vidi tako nikada. Je, ono, tako je. To je neverovatno, jer su svi ispod. Ono, što je vojska na strani Grobara? Ne, niko. Pošto je Aleksandar Vučić, dok je Aleksandar Vučić na vlasti, ipak će ono, veće simpatije imati policiju. Pa uvek, pa šta ti je policija? Osnivač zvezde. Šta ti je, pa to je to. Policija osnivač zvezde. A dobro, samo ti kažem, više je to ista ona policija nego što je vojska, ista vojska. Ma naravno, ne mislim to, samo ti kažem. Ono da, ne, ali nevjerovatno je da policija uopšte dolazi da bude, da pomogne jednoj strana. Kažem ti ono kao... Kjeveti, naravno. Znaš, kao tipa gledaš murale i te nacističke i fašističke svinjarije koje su navijači onako firmopisački precizno i skupo uradili po gradovima. Ti sad uzmeš da uništiš jedan taj grafit kad ti pun kura za ti deca gledaju te neke kriminalce i idiotske fašističke poruke. Si to da uništiš, policija bi ono pregledala snimke i predala te navijačima. Naravno. Zato kao ti si u fazonu... Došao vrhovni navijač
nešto tražio od policije. Nemam ja ništa, kao, ja imam kao zonu muda, tvrdim i znam da mi ne mogu, ali kao ti znaš da će država da pomogne navijačima da te povredi. Mm. I zato se kao ne usuđuješ da to radiš. Pravili ste cipele. Ej, te kakve. Ne možeš ih poderati da hoćeš. A ne kao te tvoje Nike. Super su Nike. Super, Nike, a noge mokre i hladne. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ah, čuvena Peggy Strauss i Madness, da, pre toga smo slušali Super Suckers i Pretty Fucked Up, kažem večeras u KC gradu, za ne propustiti prava rock'n'roll atrakcija Eddie Spaghetti and the Gang. Tako je. Ove, e, inače, interesantno je da karte kupljene za Beogradski koncert 2020. koji se nije održao zbog uvođenja vanrednog stanja, važe. A, to je tako dobro. Dobra fora. Da, imate kartu koju ste sačuvali iz 2020. nepocepanu, možete da ući na koncert. Ove, šta smo imali interesantno ovako od, od bedništva, da li si ti čuo da je žena koju je ubio, da koju je udario otpali točak sa autobusa juče umrla u bolnici? To je u isto vrijeme je vašluk, u isto vrijeme grad Beograd je dao 321 ovaj milion dinara autoprevozniku koji prevozi Beograđane iz svih delova srpskog sveta. Kako se zove firma? Nešto piše na ome. Uglavnom, reč je firmi T&M Group Solutions, ako ne, mislim što Matijević, Matijašović, nešto, ne. Uglavnom, ovaj, firma, se, firma majka tih čerki kompanije što imaju buseve, je T&M Group Solutions vlasništvo bivšeg rukometaša Daneta Šijana, člana Srpske napredne stranke, u evidenciji za privredni registar APR-u, bavi se uslugama obezbeđenja. Naravno. Šijen je javno podržao SNS, što je istaknuti član u Crnoj Gori sa funkcionerom te stranke i komentašem Vladom Mandićem imao problema sa zakonom. Više ne, tamo je osvježilo, tako je. Tamo je došla srpska demokratija i sad, ovaj, kako se zove, više ti ljudi koji smo nekad, koji ste u Crnoj Gori nekad zvali probisveti i četnički šljam, to su sada ovaj, investitori, uzorni građani. Uzorni građani, srpsko-svetski ljudi i tako. Šine za vrijeme izboru Nikšić 2021. priveden Smanić pod optužbom da su nelegalno unili veliku količinu novca za potkupljivanje glasača u korist stranaka bliskih srpskim listama. Pa mu je zabranjen bio ulazak u Crnu Goru i oni su vraćeni crnogorskim granicama. To je još bilo u vrijeme kad, je, kad su milogorci ustaširali srpske turiste na plažama, davivši ih skupim ležaljkama i srbosijekućih suncovanjima. To su prošli zla vremena kad je bilo najteže biti Srbin u Crnoj Gori. Znaš gde je sad najteže biti Srbin? Sad u Srbiji. Najteže biti pravoslavac na Limanu. Na Limanu, da. Čekajte, ljudi, da li znate da je epilog onog, prvo, dve genijalne stvari su u ovoj vesti. Moram da pročitam. Da je ovaj policija identifikovala i privela napadača Čuružanina, ovaj kako se zove, od 59 godina napadača na sveštenika, da, srpske, a sve bilo bukvalno ono bilo udaranje ramena slučajno na gužvu. Evo moja teorija, pijeni Čuružanin, znači ne mislim da je bio pijen, znači kakva je gužva nedeljom na Keju, možda slučajno bio pijen, pa sve je bilo ono, ali oni, slušaj, saopštenje Srpske pravoslavne crkve je bilo bukvalno kao da čitamo ono jesen 41. U Slavoniji, kako se proveo srpski pop ono, u NDH. Ono. Da. Bukvalno ta saopštenje, vršeći svoje redovne pastirske dužnosti, mučki je napadnut. Ko to suzbija pravoslavlje na limanu? Ono garantuje da lik koji, znači, sve da se kladim u sve što imam da lik koji ga ono odgurno, Čuružanin star 59 godina. Ako je to militantni ateista, ja sečem kurac na šest delova od po 43 cm. I šaljem poštom. Pa taj će se tu poljubiti ruku tom čovjeku. Pa naravno, pričao sam sigurno da je to neka pijeni. I da je onda kao bilo, mislim, moguće da bude taj neki ono striptiz u žablju liku. Tašo mene da jebendišaš, pa mu našlo, odgurno ga je ramenom. Znači, to se zove sudarili su se, brate, nije godina, to je sudar, čovječe, 100%. Čekaj, policija, ono, da, institut u Wiesbadenu, BIA, VBA, ne znam, Interpol, ko već, ono, pravoslavna policija iz Iževska, svi su radili 10 dana i otkrivenje čovek. I kao, šta će biti s njime? Više javno tužilaštvo nam sad reklo je, s njim neće biti ništa jer to nije krivično delo. Ja, mislim, da.
A na srpska pravoslavna crkva oni su dobili, oni su dobili svoj napad koji su želeli da imaju, a to je da eto. Ja mislim da ta crkva koju će zidati tamo, ako bude sazidana, treba da ponese ime tog velikog sveštenog mučenika, tog udarenog ramenom. Tako je to, to, to. Stradalnik da to bude freskopisano. Pa rameno stradalnik. Da gore, odmah ispod pantokratora, onog da u onoj kako pošto mora gore da bude, znaš, Hristu kupoli, ono što sve nadgleda. E odmah ispod nek bude prikazanije stradanija, limanska njegovo rame da bude ono zamrznuto rame. A jednom kada premine, kada premine, kada se ta kost u ramena pretvori u mošt, kada ga jednom ne bude, da ljubimo kalcifikate ramena, kada ga proglase za blaženog i sveca, kada ga bude, kada to, kad bude iz njegovih, iz njegovog ramena počne curi miro, onda će ljudi dolaziti iz svih krajeva limana koji je bio dugo vremena u neznabožačkim rukama ophrvan, da kažem, kandžama, u kanđama ateizma, komunizma, šta još se ukide u paketu, homoseksualizma. Vidi. E, kada to bude bilo, znači hram da se hram da se posveti njemu, ne, velikom limanskom sveštenom mučeniku. Nemoj da brineš, oni će tu nešto da nazidaju preko noći dok niko ne bude. I onda će biti, ko, stavit će neku malu crkvu 3 sa 3, da bi onda kad neko dođe i kaže, ajde to da srušimo, bude su, ko dira svetinje juče su uklonili golf igrališta. Pa nadam se spreme, zašto će staviti nešto. Mislim, limanci, vi koji ste u ogromnoj, ogromnoj većini protiv tog sranja, morate jednostavno, mislim, nema drugog. Videli ste lekcije bloka 38, bloka 65 i bloka 63 i blok 60. Znači, ukoliko ne budete rasformirali gradilište koje oni tu budu formirali, oni će graditi. To nema, nema više. Mislim, nemojte biti novosađeni, budite Beograđani u ovom slučaju. Znači, kada dođu i kada nelegalno ovo okupiraju, oni sada, ovaj, taj nesreći njihov gradski arhitekta, taj ono, tamo crta, ono, noću jebote, ono, radi, bukvalno, ono, hemijskom olovkom prepravlja planove. Oni to sve rade. Mislim, oni će početi gradnju bez bilo kakvih dozvola, bez provera. Će početi, šta ti je, pa to treba, ono... Kad se radi takve stvari, čak mora i saobraćajni inspektorat tu da bude uključen. Znači, kak inspektor za SAZ, tu imaš nekakve saobraćajne infrastrukture, to mora da bude rešeno. Ako ti praviš objekat, on mora da ima prilaz, izlaz. Ne, ti tamo već imaš parking koji je sam po sebi nedovoljan za ono šta se tamo parkira. Tamo će oni da se pravi. Znači, kako da vam kažem, morate jednostavno biti spremni da fizički reagujete na pokušaj oduzimanja vaše teritorije, nezakonite. I ne može da bude zakon sve što oni smisle. Znači, jednostavno, ne mogu dva čoveka da ukoliko te ono siluju da se sastane vanredno skupština grada i da donese vanredni zakon po kom tog dana silovanje bilo legitimno i legalno. Znači, to ne mogu, tako što oni stalno to rade. Oni stalno naprave svinjarije koje da bi sprečili bilo kakvu raspravu retroaktivno ili pred samo vršenje krivičnog dela proglase za moguće. I kao, pošto smo mi prepravili, pa ko ne može to tako. Vi ste malo pogrešno shvatili da to što vi imate mandat za nešto, nije mandat za bilo šta. Znači, u gradski urbanistički plan je donet do 2030, odnosi se 2030, do tada nema više unošenja izmene. Izmene mogu da se unesu samo zbog vanrednih stvari, zna se šta su vanredne stvari. Ukoliko se, na primjer, odluči da je negde prete velike poplave i kao vanredno moramo da reagujemo, pa ćemo umesto fontane na Podbari grad sredstva preusmeriti na nasip na toj tački obale i za to će se naći sredstva i to će se graditi tako i tako i zbog toga će morati bla bla bla. To su te stvari zbog kojih se urbanistički plan menja. Nešto hitno, nešto neodložno. Ovo što oni otprilike bi izmišljali kako hitna duhovna potreba stanovnika limana jedan nalaže da se pod hitno napravi crkva. Pa jel taj Bog, ono mora se, Bog će nešto samo kom se obratiš u crkvi. Čak se moliš kod kuće, to ne valja. To ne valja, pa nije to. Molite se na livadi, ko vam brani, ono. Ne. Evo nek dođi. Zašto dođite nedeljom, evo kompromisa. Što ne dođite, nedeljom na liturgiju? Nek dođe pop. Tako je. Nek dođe pop i lepo, ovaj, kako se zove, okupite se na toj livadi, koji imate duhovne potrebe, imate dovoljno crkvi okolo. Pa ne, nego ako možete treba da nesete, okupljanje. Ne, mogu da slobodno donesu onu malu grčku prenosivu, ovoliku, pa nek stanu pored toga. Ma slobodno, brate mili, to je prava sloboda veroispovesti. Znači, ukoliko posle vas nek dođu budisti da meditiraju, posle vas nek dođu koći, nek se održi crna misa. Deći prodati sveće. Da. Mora samostalno eto, trgovinska ukoliko, radnja da ukoliko radi. Bog je toliko oslabio, znamo da mu treba da prodaje krčane šume i da kopa po Fruškoj gori, znamo da je u kurcu Bog s parama, može se nauka na heroin pa mu paras prodaje po kući. Ali ukoliko se onom treba Tito verovatno da dok ga je proganjao, ukoliko taj vaš kljakavi bog ne može da funkcioniše više bez para i ukoliko vas ne čuje, ukoliko niste zajedno okupljeni, ako se molite svako kod svoje kuće pa vas ne čuje, onda idite sakupite se na livadu, nema stvarno ništa protiv, neko zbog, vidjet ćemo koliko vas na kraju krajeva ima, pa ako vas stvarno ima 1000,
jebi ga, možda, onda, možda treba i crkvu da sazidate, ali pošto vas nema i pošto je to čisto provociranje, maltretiranje ljudi, što je najgore, meni se čini... Oni doveli 400 ljudi iz Veternika, 800 ljudi iz da. Futoga i 400 iz Bukovca, nema mi se baviti. Ali to su sva mesta gde su već sazidali ljudi sebe crkve. Veternik je pun crkvi. Pa izmislit će nove limance, jebi ga. Naravno će izmisliti nove limance, kaže, to bi ta mesta odakle dovode te ljude, ta mesta imaju crkve koje nisu pune. Razumeš, te crkve nisu pune. Ako je vladika bacio šapu na taj komad zemlje. Pa tom zlom Sarumanu neko treba da to, kaže, znaš, to je, ali naš... kao evo, evo, okupite slo, zašto ne držite slo, niko vam ne brani ni, sad, ni, ni do sada, ni od sada. Svake nedelje u jutarnje, što evo, nek dođe popa koga ne mrzi, okupite se tu na livad ili bilo gde, ja bi, koliko ja razumem, Bog bi trebalo da možda vas čuje odakle god. No što je ono, nimam ja predlog. Upadne tu poljski WC do Kenja, te možete tamo nimam se molite. Ja predlog. Treba i tamo, može nimam tamo ja da vas predlog. Čuje. Evo, pazi ovako. Ako izbacite veronauku iz škola, možete zazidati crkvu na limanu. Eto, to je pa da, pošto ćete onda morati tamo da vero učite, onda ne, nećete imati više to, u školu. To više neće biti u školama. Ili, još bolje, što bih još više pogodilo, a to je, evo recimo, ako hoćete počnete da plaćate porez, ovaj možete zagrejati crkvu. A zamisli da uvedeš, zamisli da uvedeš ovako, uvedemo to. Zis spalili bi te. Ne, ne, da uvedemo, da uvedemo to da je Srpska pravoslavna crkva još veći primalac budžetskih davanja, ali da ljudi moraju kao u Nemačkoj. Znači izjasniš se, ja sam vernik Srpske pravoslavne crkve, ja sam vernik adventističke, baptističke, katoličke, ja sam musliman, ja sam šit sunit, ja sam bahajac, hinduista, ja sam... hoću da plaćam religiozni porez koji iznosi 1000 dinara mesečno i od toga se finansira postojanje i rad moje verske zajednice. Ali hoću da to, ukoliko sam ateista, ne plaćam ništa. Ne plaćam ništa, da, da, da. Da, da vidiš kog broja ateista, jebi ga. Razumeš? I da vidiš pravi pokazatelj. Da vidiš pravi pokazatelj stanja vernika u ovoj zemlji. Biće pozvano, verujem ja da postoji nešto, znaš, neke te, tako ti jajarski izgovori. Verujem ja da postoji nešto, ali ne bi baš da platim 1000 dinara, ne bi li to dokazao. Verovaću u sebi, jebi ga. 9 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. A u koncertu Masaču, tu Broki Marfi sa Billy Bregom izvodili ono Budija Gatrije. E, o, sudija Majić kaže, saznaćemo ko je Oskar. Daško je saznao ko je Oskar, već nekoliko puta išao sa njim u bioskop. Ali ja moram dobar da kažem, i ja sam saznao, dobar čovjek. Dobar čovjek, ja mislim. Pametan, dobar, ima dobar band. Ali ja moram jednu drugu stvar da vam kažem. Nećemo saznati, nećemo saznati ko je Oskar. Nećemo, nećemo. Kao što nismo saznali ni ko je Čoki. Kakav tako Oskar, da, manite. Zato što ga nazvali, da vidite, zato što ga je pustili u javnost kao Oskar, da ne bismo nikad nikad čuli, nećemo da znati da je to ovo. Nikad ćemo znati da nismo Čoki, saznali da je Čoki Čović, tako da ono, i to je to, nikad to nećemo saznati. A ne idemo kući dok ne čujemo mlađini impresiju nastupu Đilasa u Skupštini. A šta nam kaže, evo, kratko ću da se ne gnjavim. Ono što je meni zanimljivo, slažem se ja sa 90% onog što je on pričao i apsolutno tu ja mi svima sve jasno. U mene jedan deo strašno nervira, a to je kad njih, znaš kao kad hoće se pojaviti stranka koja neće da ih napada za Kosovo, znaš, koja ti neće biti osnovno kao... Glupi su ko kurac. Znaš, ono, čemu to više... Glupi su ko kurac. Znači, znači ono, da. Imaš Beograd na vodi, imaš pad helikoptera, imaš... Znaš, ono, za ovih 10 godina imaš... Imaš zaduženje Srbije svega. Desetostruko, imaš pad, spad grad, građanskih da. Sloboda, imaš apsolutno odlazak države u kurac. To ono, meni, znaš, kao, meni sad, i sad kao... A to što ste izdali, narodno, Kosovo... Ne, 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 to, cela strategija Vučić dao Kosovo da. Je... Ne, jebite se, bre. To, nemojte mi tome pričati. Jadni uvodnik. To, ja pa neki dan jadni uvodnik dnevnik od Nova S pisao Sloba G, ono, razumeš? Kao, da. Srbi iz Kosova koji nose krst, mi... Daj, bre, to Vučić dao Kosovo. Kao da čitam saopštenje Sanua, jedno bez kraja. Da, pobedit ćete ga na davanju Kosova. Nećete ga na tome pobediti, nema šans. On je izmislio tu igru. Kad bude hteo, ugasit će je. Tako je. Neće da je ugasi, zato što je dalje bolji igra od vas. Tako vi ćete da mu se najebete keve za Kosovo. Ne možete shvatiti, znači, na kao i drugo, to kao, Srbi iz Kosova žrtve, Srbi iz Kosova saučesnici Vučića u tome. Znači, prestanite da ih branite od njih samih. Ne, prvi, ako Srbi iz Kosova su žrtve narko kartela koji vlada tamo. A, i to a koji je se kako to... zove i koga, koji je na vrhu? Pa naravno, ali mislim, sve ti je jasno. Završava, nije vrh te piramide u Kosovo Mitrovici. Ono. Da, ali da. Naravno da nije, ali je ono, ali to ja više nisam ni siguran o tome se radi. Ne, ja više nisam siguran ko je kome gazda tu. Izvini, ali ja više stvarno nakon onog nakon bilborda ovaj hvala vam za Banjsku. Banjska i sviča što je ona debela svinja, ja više nisam siguran, ona debela svinja nakazna iz Vulinove stranke što rekla jedini problem Banjske je što nije uspela.
A šta je trebalo da uspe? Pa da pobijemo više... Koga šta? Ček, pa kao šiptarskih policajaca. Ma daj, bre, ono to je bio uspeh. Šta? I onda šta napašćeš? To je njima bio uspeh. Šta ćeš napašćeš američku bazu? Više mrtvih Albanaca, pa mislim, kako ti kažem, on može lupeta šta hoće. Ali, brate, mili. Pa ne radi s tom, ja ti kažem, ja više nisam siguran ko je tu kome gazda i ko je moćan koliko i pa, ko ima dobro, više jeste, para. To je hobotnica, hobotnica naš, ali hobotnica ima glavu, razumeš? Mislim, a da, taj, da, da ti ljudi pate zbog toga tamo pate, jebi ga, to je tačno. Vučić je jači od Radojića, Radojić je jako jak, ali Vučić je jači od njega. To je više. Ne, znamo, zato što znamo. Zato što, pazi, Radojičić je jak toliko da trenutno nije u zatvoru, ali je stvarno sprečen da se bavi onim čime se inače bavi. On sad mora da ćuti. Zašto? Zato što mu tako rekao Vučić, a Vučić je brani Amerikanci. I to je jednostavno tako, mislim, ne možeš, znaš, kao nema, to je situacija. Znači, ono, kad će neko izaći i reći, u pravu si u smislu, svi ti kriminalci, svi ti Zvonko i Radojčić, svi ti banditi, ono, to su kao razbojni, to su ljudi koji su ti ubiti za ćevape, ono. Ali svi ti ljudi... Premijer je ubijen, evo te, zato što nije bio jači. Svi ti ljudi su pod kontrolom ipak jednog čovjeka, ne mogu oni njega, znači, ja znam. Dobro, moguće, nije Vučiću sve jedno, vidi, koga obelivu ko peče, taj u Radojičiće duma. Ali vidio si kako prođe, mislim kao devet desetina vremena svog, ono je ono Belivuk bio sinonim za Vučićevog čoveka koji on radi to što radi. Odjednom su prebacili javnost da je on večita bio pretnja našem narodu koji je Vučić otklonio. Koji je i o samom Vučiću radio o glavi. Što verovatno jeste zadnje dva dana. Razumeš, pred hapšenje. Znaš, kad će se dogoditi? Ali devet desetina Belivukovog dela je samo zaboravljeno. Kad će se desiti ono kao partija koja će reći ljudi, hajmo da ne nazivamo stvari prihvatanje realnosti i onda da se pravimo ludi, nego da kažemo, evi ga, je da realno, ovo je realno stanje stvari. Mi imamo posla sa tim i tim, zbog toga i toga i naše loše politike u 30 godina nam se desilo to što nam se desilo. Kaže, mladice opećaju na keju. Da je to vest od jutarnje vest. Pa bila divno, mislim. Jebote, ne mogu. Znači, ljudi su u teškom sranju. Jako, jako volim. I to volim. Beznadje stvarno više ne može ono niko da... Znači, to je beznadje koje... To je ono... proizvodnja beznadje i zla, jebi ga. I tu je strašno. Da, mislim, ovaj... Čitamo par poruka. Mm-hmm. Kaže, GUP znači generalni, a ne gradski urbanistički plan, izvinjam se, generalni urbanistički plan, strateški dokument, a planovi dalje regulacije ispod njega su zapravo planovi na osnovu kojih se projektuje, oni bi naravno morali da budu usaglašeni, odnosno da planovi detaljnije regulacije budu izrađeni u skladu sa GUP-om, da, hvala Bogu. I ovo što oni radi apsolutno. Mislim, znaš, to su te stvari koje oni jednostavno... Mislim, to u krajnjoj liniji, koja god se svinjarija desi, oni mogu da izađu i kažu, narod je glasao za to. Jer oni osvajanje vlasti gledaju kao trenutak davanja kart blanša za sve. Znaš, ti kad kažeš ono kao, ovaj juče zgazio, ne znam, pet ljudi, narod je glasao za to. Kapiraš, oni tako gledaju. Ti ono džiberi tako gledaju na političku vlast, razumeš? Da. Tipa, mi smo pobedili na izborima. Dakle, od tog momenta više za nas ne važi zakon, za vas ostale važi, i šta god uradim, pravdom se time, mene je narod izabrao da ovo radim. Bukvalno te nije za to izabrao, sve ako te jeste izabrao, verovatno si to slagao. Ali evo, nek si fair and square pobedio. Mislim da si mi rekao da ćeš kao gaziti ono Mačiće valjkom, ne bi ti dali za to ne bi glasali za tebe. Oni su uzmano kao, ja sam pobedio na njim što su oni meni dali, a posle, to što sam ja promenio plan, to što sam ja odlučio da svoju vlast, koju sam dobio na pričama o, ne znam, manjim porezima i više šuma, pretvorim u, ne znam, lično neko skrnavljenje, tu, kao vlast je vlast, ja sam, za 4 godine vi mene slobodno smenite na izborima, pa izaberite neko ko ne gazi Mačiće valjkom, pa ćemo vidjeti. A za sada ovako to ste birali. Mislim, to nakrat, to je bukvalno, ono, to je Trump. Da, to je Trump, yes, njegov dar sve. Yes. Kaže, ujuče ulazim u trajal u Kruševac i odmah posle Portenice se završava portable crkva. Ove, crkva u krugu Mornarice trenutno se renovira, to je ta Livanska crkva. Da. Ta crkva će samo tako nestati u trenutku, kad, mislim, to će biti Valjevska Gračanica. Znači, u momentu kad tu bude zidana stambena zgrada... A skupi se bar zilota da se buni. Skupi se par budala koji nije dobila memo. Znači, doći će oni budali ispred centra za socijalni rad. Oni su se bore protiv izvoza srpske djece. A nije, ja ti kažem, ti ljudi će braniti odmah ovi stave tri... Mama, jesam li ja uvezen, pita dete u Norveškoj. Ali ovaj, ne usvojen, nego uvezen. Znaš, ne, srušit će tu njihovu bulje crkvu koju su napravili tako isto da bi pokazali jedinstvo vojske i crkve. To će da nestane istog dana kada tu Galens bude došao da zide stambenu zgradu. Mislim, vidiš kako će dati svetinje. Pa će isto grupa od pet budala da ne da svetinje. I tako ćemo da gledamo tamo. Gledat ćemo i kako smrde na nekom čošku.
Ovi. Ja ne mogu, a ja ne mogu, ali koliko ja volim taj snimak. Znači, izvinjam se, ali ja i dale gađamo jedni drugi sa tužnim pajacima. I meme ima. Da. Nije problem da sam takve crkve, nego vladika koji će maltretirati komšije sa zvonom. Problem je da sam takve crkve, ljudi treba negdje da dišu. Treba ljudi negdje da dišu. Kad kiseonik na planeti Zemlji dođe do biljaka, ono, kojih nema više. Znači, dište tamjan umjesto kiseonika, ono. Ne, strpite se još 20 godina, digli ste generaciju ekipe koja će hteti crkvu, znači vrlo se strpite se. Spustite još 10 godina, dobit ćete tu prostor svakako. Formirali ste generaciju klinaca kojima je crkva sve. Tako je. Dobit ćete svoju crkvu za 10, pustite nas da umremo. Pustite nas koji volimo to da izgleda kako izgleda, sklonit ćemo se, mi smo izgubili. Tako je. Mi smo izgubili, znači... Ja mislim da to sigurno. Znači, dolaze generacije kojima ništa sem crkve i kladionice ne treba i TikToka. Tako je. Znači, napravili ste to, to je budućnost. Vi ste pustite, dajte nam ono kao, pustite nas, ostavite nam tih par rezervata kao Indijancima. Mislim, čak su i ovi koji su genocidirali Indijance, ostavili im rezervate. Ostavite nama rezervate, nek to bude taj Tuliman, tako, mislim, nećemo i dugo. Kad je rezervat uz reku, ekskluzivna pozicija. Evo, krenite s drugog kraja, pa dok stignete, ne prave se izgrade za dan. Evo, znaš, dok vi stignete od tamo, dok ste krenuli od Šodroša, mi ćemo lagano napustiti ovu biološku scenu. Tako da, eto, stvarno, ono, ali znam ja šta njih loži da nas vide rastrojene i ponižene. Neće vidjeti da mi umremo i da im se izvučemo. Oni hoće da mi živimo u njihovoj osveti. Aleksandar Vučić hoće da vidi svakog čoveka kojemu se ikad zamerio, a to su svi misleći ljudi ove zemlje. Svako komu je dok je on odrastao rekao ti si jedan nevaspitani šupak, ti si jedan ono odvratan lik, ti si ono jebiga peglasi lik. E, on nas sve vidi kao tog jednog čoveka koji ga je zajebavao i njemu se sveti. I uz to je okupio gomilu ljudi koji su isti takvi i njima to ti kad vidiš, to je bukvalno ono, ta ekipa, ti svi njihovi trenerkaši, to su ljudi kojima je to hrana i piće. Naša patnja je njihova sreća. Svakog prokletog radnog jutra. Nema crnje generacije od vas. Vi ste debili klasici. Alarm sa Mlađom i Daškom. Alarm. Glupa garbaž i pesma Glupa djevojka. Pre toga smo slušali, šta bešim? Pre toga smo slušali Cure. Cure, jesmo. Da, nema kaže... Kucite na YouTube How to write Cure song in one minute. Odlično, to je Desmond Doom. Jesi ga vidio? Desmond Doom je genijalan. Posle dugo vremena imamo ovo, caka. Da. Kako smo to uspeli sad dobijemo? Ne znam. Nemam pojma. Je li to tvoj ili moj? Pa ne znam kako bi je to. Nije moj. Stavi ga bliže mikseti. A ne, kako dugo baš nismo imali, jel da? Pa nemam pojma. Dugo nismo, mislili smo da ovi rade ovi. Ajde približi ga sad taj. Čujete ovaj nacionalni detektor? Da, nešto zeza. Baš dugo, ne, to će ići na ovo, neće na ovo. Da, dobar je Desmond Doom, treba proučiti cijelo njegovo ime. I on čak i sam snima neke svoje miksove iz ebanci, ja to volim da slušam na YouTube-u. Većinu kišenika zapravo dolazi od algi, fotosinteze algi, a one su lako podložne mutacije, tako da postoji velika mogućnost da će se one pobiti, ako umjesto kišenika počne da razlažu nešto drugo. U Grčkoj vladike je tužila i novinara koji u knjizi je napisao da blagodatni ogan nije nikakvo čudo. Danas počinje sudski proces. Crkveni mrak je svuda gust, vidite, ljudi. Radi se o tome da crkveni mrak je iste gustine. Crkveni mrak je totalni mrak. Crkveni mrak je kraj ljudskog dostojanstva i kraj ljudske sreće i kraj napretka. Crkveni mrak je večita borba protiv ljudskosti. I sve što crkva jeste, to je antiljudski. Znači svako zalaganje za božansko je antiljudsko. A pritom laž menja onu... Laž se na silu nagurava ljudima umjesto ljudskog razuma, opažanja čulima i sličnim stvarima. Znači, crkveni mrak je svuda gust, svuda jednak, samo što ljudi su vremenom stvorili institucije koje ih štite od crkvenog mraka. Crkva jeste moćna, jer je to najveća lopovska organizacija u cijeloj istoriji ljudskog roda, tako da je akumulirala najviše, da kažemo, kapitala, jer je prva počela. Ne postoji starija korporacija od crkve. I njihovi jednostavno nisu bili korisnici ropskog rada, korisnici, najveći benefaktori svih kršenja ljudskih prava, besplatnog rada, besplatnog zauzimanja zemljišta i sličnih stvari koje su dobijali da bi bili uz moćne, uz kraljeve i slične. Jer kraljevi i ostali su se menjali, crkva je bila večito jedna te ista organizacija. Tako da oni svoju moć, konkretnu materijalnu moć koriste, ne bili u svetu u kom je njihovo lažljivo učenje odavno prevaziđeno, uspeli da nametnu kroz delovanje
kroz korupciju, kroz uticaj na zakonodavstvo, na sudstvo i ostale. Tako da u zemlji kao što je Grčka, koja je članica Europske unije i koja je nedavno usvojila ovaj mogućnost čak i homoseksualnog braka, što je tamo izazvalo frasku tih mračnjaka. Ove, moguće, mislim, samo to, taj proces će biti dosta interesantan, da će sad oni kao sad, mislim, morat će da dokažu vladike pred sudom da blagodatni oganj zapravo jeste čudo, što će biti, što je naravno nemoguće, neće dokazati, ali mislim da će oni ići na drugu stvar, to je da ono idiotizam, da su njima povređena verska osjećanja, da je tom tvrdnjom novinar učinio njima povredu, razumeš? Uh-huh. I nije, a ne znam da li je bilo obrnutog procesa, ili tuže nekad neko ovaj, recimo, bio kao te isto da tužim crkvu. Recimo da ćeš kažeš, ja sam uvredili ste mene, jer piše da je ovo 7620, doček 7428 godine. Ređite moj zdrav razum, tvrdnjom da je zemlja stara do 10.000 godina. Tako je, jer to je nemoguće. Da, to je nemoguće, evo kamen koji je stariji 20.000 puta od toga. Tako je. Evo sad ću ovdje da izađem pred sudnice, da donesem prvi kamen koji nađem, da mu odradimo carbon dating i da vidimo da on ima mnogo više od 10.000 godina. I mene vređa da slušam takve gluposti od vas i da se to natura na recimo časovima koji treba da glume neku vrstu nauke i već u postavljanju škole. Ne znam da li bilo to da neko tuži, na primjer tužiš da tužiš recimo školu što te izložila veronauci, će reći da je to bila stvar izbora. Mislim, ko što ovaj može kaže stvar izbora da vi pročitate moju knjigu. Pa da. Što ste čitali moju knjigu koja piše nešto vas, vama se ne sviđa. Mislim, nisam ja to vama upao u stan, nisam upao u Vladičanski dvor u 3 ujutru i uz gitaru vam pevao blagodatni oganje, kerov kurac, to je izmišljena laž. Ko je potpuno glupost? Blagodatni oganje, kerov kurac, to je izmišljena laž. Ove, to bez bija prisluškuje. Kaže, treba mi pomoć da me neko ne iseva, ismeva u srpskoj etini, jer grčki slabo. Kome sme da se kaže Garija, kome ne? Gari kaže svom prijatelju. Ono ko bi rekao jedan ortak ili taj ortak ili taj lik, taj to ti Gari. Brat ti je Gari. Da, brat Gari. Gari brat. Je glavni umro, mislim, ne brinu. Bate ga zamenio. Nema Garija, da. Gari je umro, bate, batica i ortak i ostali su. Tako da Gari je možda kažeš... Raspadaju da roštilj na grobu, Gari on grobu. Da, bukvalno, umro je Gari. Tako da možeš da kažeš Gari bilo kome, šansa da ćete tek trećina od onih kojima si rekao razumeti. Tako da sve vredno. Šta smo još ovdje imali, kaže, ima crkvu Apatinu na obali, na Takarina, da je vide Hrvati od preko. Preko Kopački rit, u koji Hrvati ne zalazi, izgrađene na nasipu, tako skoro da bi to prošlo da nije ispred još izgrađeno pristanište za kruzere, da turisti izđu pred crkvu, led je jedne zime odneo to pristanište, dajte Dunavu vremena da pobedi nasip koji su pravili te isti 1960. godine. Kad padne crkva iz 1990. godine, sapreće i pola grada. Jebi ga. Bosanci s novim trospratnicama i Ličane koji su pravili nove kuće kao da su Bosanci uz obalu bez nasipa. Šta još kaže? Drugar se iz Hrvatske preselio u Nemačku i prijavio kao ateista da ne bi plaćao crkveni porez. Crkva u Nemačkoj ne bude lenja, pošalje kod njega u parohiju u Hrvatskoj dopis da se ovaj izjasnio kao ateista i da se članio iz crkve. Taj se dopis čita na misiji da bi sramotili njega i njegovu porodicu u Hrvatskoj koji su vernici. Jebote, koji reketaš je? Koji obrnuta svadba i čitanje poklona. Dobro. Da. Reketiranje, pa da. Džabe što mi čerka jedan građansko kad je pod uticajem sredine. Sinac sam osmogodišnju čerku mora da ubeđujem da Bog nije stvorio čovjeka. To je najveći, to su majstorno odradili. Nema spasa. Proći će decenije koje nemamo na ispravljanje zla koje je veronauka uradila mladim umovima. Tako da ne brinite, dobra vest je da neće više biti srpske države ni srpskog naroda dok se otklone posljedice veronauke. To će tako biti rešeno. Znači to će tako biti rešeno. Dokumentovani pesimizam Daška i Mlađe je ovdje prisutan. Da, 9:47 ćemo imati mali mali djeca. Ćemo stići, ajde. Treći put odlažu ročište na suđenju Miroslavu Aleksiću. Dobro, kaže, sa platom od 90.000 penzija ćemo biti 64.000. Gde će vam to plata biti 64.000 na penziju 90? Biće vam 36. Ajde, kako napraviti ružinu vodicu kod kuće? Who gives a shit? A mogu bi da napraviš malo ružinu, ali nema ništa tužnije od ružine vode. Pa
baš baš nekako teško što se ovo rekao. Jeste, yes, tu. E Aleksandra novog dečka upoznala s porodicom, čisto znaš da Aleksandra Mladenović ponovo srećna u ljubavi. Mm-hmm. Vojaž je poveo devojku u šopinag. Mm-hmm. Par je šetao prestincu držeći se za ruke, a onda su otišli do jednog restorana kako bi ručali. Da nisu držali za noge. Su, i da su otišli do jedne antikvarnice kako bi ručali. Hodaju držeći se za noge. Divno. I Sloboda i Vojaž vojale se kao prvog dana. Brak Elisaveta i Miloša obavijen je velom, ali su Teo rođendan slavili zajedno. Mm-hmm. Elisaveta je došla do Teja ispred zgrade, pa je košarkaš utrčao u auto, a pod miškom svojim velikim je nosio psa ljubicu. Seka Aleksić spremna za najstrožiji post, sad će najstrožiji post da ostavi na fejsu. Kakav je najstrožiji post? Najstrožiji. Jebem vam svima sve po spisku, nemoj da sam vas vidjela da dišete. Tako je, tako je. To je najstrožiji post. To je jedan od najstrožijih. Marina Radosavljević. Da se bojiš Edite Aradinović, on je jezivo. Ne mogu. Ko ne kaže gumena žena? E, Nući je otkrio. Mm-hmm. Slušaj šta kaže Nući. Počeo sam da treniram i smanjio sam alkohol. Mm-hmm. A Nikolija Jovanović u albumu Relji, Vesni i Mezimicama. Naša muzika nije za decu, pa ne puštam čerkama. Mm-hmm. To je Relja Elitni od Redžija. Mm-hmm. Jebote, Vesna Udala se Teodora Bjelica. Vesna Zmijac i dalje bolje riba. Tajno venčanje. Vesna Zmijac i dalje bolje riba od čerke. Majke nije. Milan Vasić iskreno volio bi da dobije dete na lutri. Milan Tekeva. E, Milan Vasić, Milan Vasić je jedan od najpoželjnijih neženja s javne scene. E, udala se za futbalera, ajne seri da će biti futbaler. Ko je Milan Vasić najpoželjniji neženje? Ovo je najpoželjniji neženje. Šta sam ja onda? Ili Isidoru Bjelicu. A ne Isidoru, kako se sada? Isidoru Gordanu Bjelicu. Gordanu Bjelicu, sa čerkom na venčanju. A šta joj je malo nekako... Pa nije samo mokro pile. Pa nije. Malo ko mokro pile. Pa fizuru je odebralo. Ceca ostaje zarobljen u Zvezdama Grande od 2027. Mm-hmm. Tako da, kaže Nikolija, pare su mi najbolje bitne. Pa dobro da je. Ne, pare nisu važne kad ih imaš. Ajde, pare su mi najmanje bitne. Ti to stvarno... Čekaj, kaži mi, šta ti je više bitno? To ili recimo položaj tekstilnih radnika u Venezueli? Pa, ona kaže pare. Pa, nije. Ja sam rekla šta sam rekla. Ne, pare njoj nisu važne, znači, pa, mislim, vidi. Kad imaš jako puno para, onda ti pare nisu važne. Važne su kad ih nemaš. Veliko oče, mudrost. Oči, mladene, svaka čast. Hvala vam. Ostavljam vas ovo mudrosti da porazmislite dobro i čujemo se sutra. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.